pružaoci usluga ili izvođači radova. Dakle, malo dalje od očiju subotičke javnosti. Ako sam ja dobro shvatio što... tvrdi na pojedinu raspiše javni tender otvorenog tipa na koji bi se mogli javiti svi, pa i eventualno strani dobavljači, i da onda u tom smislu izaberemo najpovoljnijeg ponuđača, ekonomski najpovoljnijeg ponuđača u skladu sa datim kriterijumima. Mislim da bi to bilo najracionalnije i najekonomičnije rešenje. Ja sam siguran da za ovakvu jednu proceduru postoji neko razumno obrazloženje, ja bih ga voleo čuti. Međutim, iz ovoga što sam ja mogao da pročitam iz materijala i iz zakona, nisam u stanju da dokučim koji je to razumni razlog za ovakav jedan postupak, pa bih zamolio za obrazloženje. I samo još nešto, malo pre upotrebljen jedan termin koji ja u zakonu o javnim nabavkama nisam primetio, kaže 2004. je organizovana probna javna nabavka. Nisam primetio da zakon o javnim nabavkama igde definiše termin probne javne nabavke, pa bih molio da mi se objasni šta to znači probna javna nabavka. I moram da kažem da je od 2004. prošlo dobre 3 godine, mi smo država u tranziciji i svakako se može zaočekivati da nešto što je važilo od 2004. ove godine može biti samo kvalitetnije u smislu ponuđenih uslova za izvođenje pojedinih poslova, jer samom činjenicom da se ovo društvo stabilizuje i u političkom i ekonomskom smislu znači da ponuđači mnogo hrabrije ulaze u pojedine poslove. A koliko sam shvatio, ovaj posao je okvirne vrednosti oko 2 miliona evra, dakle ni malo nije beznačajan iznos. Zahvaljujem. Hvala. Marija Šilak. Cenjena predstavništvo, predstavništvo cenjene kolege, ali imamo mi para. Sad 18.000 osvetljenje. Sigurno treba negde u Subotici novo osvetljenje. Ali da li treba svuda? Odmah ću pitati, osvetljenje je izmenjeno pre 3 godine otprilike na Segedinskom putu i Jovana Mikića i tako dalje. I ja i svi smo znali, stručnjaci su rekli da je to skroz zastarelo osvetljenje. Za čega već se ne može dobiti rezervni delovi? Znači, ne znam da li je bilo ispisan tender, ali znam i gospodin gradonačelnik će o tome više znati i može da nam ispriča, da javio se iz inostranstva firma koje bi nam napravio besplatno samo za ono, o tome da ne pričam jer to će biti dugačko, mislim to je evidentirano, nije pitanje. Ne bi trebali smo platiti, ali i dobili bi moderno osvetljenje i ono bi dobili što sad ne možemo da platimo jer je previše skupo. Zaista ono što smo stavili to je previše skupo. Sad pitam se, da li će se sad ispisati tender, da li će se uzeti ono koji je najbolje ili ćemo opet uzeti jedno koji nekome odgovara. Hvala vam lepo. Hvala. Boni Laslo. Veoma dobro poznajem problematiku ove javne rasvete u Subotici. Rezimiraću kako je to bilo. 2004. godine javila se jedna švedska firma koja htela stvarno da zameni sve ove sijalice na teritoriji cele opštine. Onda je bilo oko 15.000 sijaličnih mesta, od kojih je bilo 105.000 sa živinim sijalicama. Njegov predlog je bio to, zamenit će besplatno s tim da od uštede energije koja je trebala da bude onda, oni su izračunali 60%, a ne 40% kao sada, opština će plaćati isti iznos za struju, ali 1/3 ide za stvarnu potrošnju struje, a 2/3 na otplatu. Tako su izračunali po toj proceni za 5-6 godina mogli su kompletno zameniti sve te sijalice, a opštini ne bi koštalo ništa, a posle toga opština ima u budžetu, ostaje, znači, taj deo od uštede, nekih 300-400 hiljada evra.
To je bilo prije 4 godine. Pa mi kad, ako izračunamo, već možemo konstatovati da bi bili blizu, znači, otplate i opštini to ne bi koštalo, kao u ovom slučaju. Firma Torn raspisala tender da bi imali neku pravnu osnovu za to da se javi opština. Opština, naravno, nije to prihvatila. Bio još u ponudi da ako to urade u Subotici, to će biti prvi primjer ovdje kod nas. Ovdje će locirati jednu fabriku, pošto je ova firma druga najjača firma u svetu, što se tiče javne rasvete, i ovdje će imati fabriku odakle će snabdevati, znači, ostale gradove, jer svakom gradu ista situacija kao u Subotici. Naravno, nije prihvaćeno iz nekih privatnih razloga. Znači, prvi put Torn je raspisao konkurs gdje naša opština nije se javila, ali se javile neke druge opštine. U nekim opštinama oni su i realizovali, a ne u Subotici. Drugi tender napisali su dvojica 2004. godine, kao to odgovara opštini. Za taj tender su platili 4.000 evra, a interesantno je da je to rasveta platila. Ne znam iz kojih razloga ni taj tender nije odgovaralo, pa su formirali jednu komisiju posle, koja već treći put napiše tender za javnu rasvetu. Možda ta komisija još i dan danas postoji, možda su i radili nešto, možda nisu radili, ne znamo, ali interesantno, sad dolazi jedna strana firma koja raspisuje tender, a ne Subotica. A prvi put to nije odgovaralo opštini. Sad odgovara opštini. Gospodine Boni, spojit ćete diskusiju? Hoćete spojiti? Može. Znači, kao što sam rekao, ušteda onda trebala da bude 60% na energiji. Danas ovi kažu da je 40%. Financija, znači, trajala bi 5-6 godina. Sad traje 7-8 godina u ovom slučaju. A jednu stvar ne spominju. Koliko to košta tačno? Ja danas nisam čuo jedan tačan, precizan iznos za to. I voleo bi da znamo i to koliko će to stvarno koštati. I sad, moje pitanje, zašto opština plaća iz budžeta kad već pre 4 godine nije trebalo da plati ništa? Zašto danas plaćamo? A znamo i to da usput svake godine rasveta dobila, ne znam, 6 miliona, 10 miliona, 12 miliona i za održavanje i za rekonstrukciju, i ovdje spominju 18.000 sijalica. Pa gdje će ugraditi 18? To je već neka rezerva. Ili ne znam šta hoće da znači. A šta je sa onima koji su ugrađeni na Paličkom putu? Ovdje kao da računa isto to, to će ponovo da zamene. Šta je sa onima što su ugradili na radijacu? Takve sijalice ajde kažem, lampe, koje već nema u katalogu proizvođača. To je toliko zastarelo. To su razvili za siromašne zemlje Južne Amerike prije 40 godina, a nigde se već ne koristi, mi kupujemo to možda na otpadu i postavljamo na radijalac. Da li je to nekako zdravo razmišljanje što se tiče javne rasvete ili ima nešto drugo iza toga? Hvala. Zahvaljujem. Peter Blau je tražio reč, izvolite. Evo ovako, ja ću pokušati da ponovim neke iskaze koje sam dao na početku. 18.000 svetiljki, vidim da se tu stalno barata sa tom cifrom od 18.000. Radi se o proširenju od 6.000. Gde se proširuje? Mi smo uzeli truda i izvršili kompletno snimanje stanja rasvete u čitavoj opštini. To je bio jedan posao od 3-4 nedelje sa više timova, znači znamo tačno gde treba postaviti tih 6.000 svetiljki. Što se tiče postojećih, to sam isto rekao u izlaganju, 2.500 svetiljki koje su nedavno zamenjene ostaju nezamenjene, znači ostaju tamo gde jesu. Nećemo menjati ono što je sad nedavno menjano. Što se tiče ponuđača,
Direkcija je uzela sebi za pravo da od svih potencijalnih ponuđača traži isporuku probnih količina. Te probne količine su diljem grada i šire, u stvari u opštini, postavljene u nekim ulicama da se prati ponašanje tih svetiljki. Što se tiče zastarelih tipova, baš zbog tih zastarelih tipova smo i išli na ovaj način da vidimo šta te svetiljke mogu i šta ne mogu. Što se tiče uštede, koje je rekao gospodin Boni, 60% uštede bi bez problema mogli postići zamenom postojećih svetiljki. Znači, zamenimo, 2.500 su već zamenjene, zamenimo 12.000, 60% uštede bez problema, čak i više možemo postići. Mi idemo na proširenje. Znači, sa proširenjem još uvek imamo 35% uštede. Što se tiče istorije, mada ja nisam toliko upoznat, ali ipak imam neke informacije, Torn, koji je 2004. ili tako nekako hteo da zameni svetiljke u opštini besplatno, pa nije to bilo besplatno. Koliko ja imam informacija, to je bilo otprilike nekdo oko 3 miliona eura. Sada, na osnovu, kao što sam rekao, probnog tendera, možda sam loše izrazio, u stvari loš termin koristio, tako ne postoji nešto u zakonu, ali postoji ispitivanje tržišta ponuda. Nek tako kažemo. Znači, tražili su se ponude, znači ispitivanje. Na osnovu tih ponuda mi cenimo da će ova kompletna zamena od 18.000 svetiljki koštati negde oko 2 miliona eura, koja će se u roku od 6-7 ili otprilike 7 godina moći otplatiti iz uštede. Ja bih samo toliko za sad, onda ako ima još pitanja na sledeću. Hvala. Hvala. Kerekeš. Laslo je tražio reč. Odustaje? Ne? Odustaje. Dobro. Blažević Petar. Nema replike sada, ne znam. A šta vas je spominjao? Pa svi će spominjati uštedu, svi će spominjati cijelice. Izvolite, ajde, nisam čuo, možda mi se omoklo, ali... Pa pre svega bih pitao gde ćete tih 6.000 novih cijeličnih mesta postaviti, kad u svakoj ulici postoji ulična rasveta, ne mora da znači da se i koristi. A onda, 2004. godine, tačno napravljena jedna studija ovakva, koju imam i ja, a ima i Zavod za urbanizam, niste trebali sad ponovo isto to napraviti, to je rasveta napravila i onda je debelo naplaćeno, pa sad još jednom ponovo, a verovatno nije ni napravljeno, nego ste uzeli to. Ali nema veze. Znači, 6.000 novih cijeličnih mesta. Ja bih voleo znati gde ćete još postaviti, da vidimo, jer to je sasvim nešto novo. Pa opet niste rekli cenu, vi kažete to nije besplatno. Nisam ja rekao besplatno. Rekao sam od uštede će se finansirati. Naravno da nije besplatno. Ali niste rekli ni sada tačno koliko dinamiku plaćanja, koliko to košta, kako će se otplatiti, zašto ćutite o tome? Molim vas, iznesite tačno financijsku konstrukciju kako to izgleda. Hvala. Hvala. Đorđe Trgojlović. Meni je zapravo ostalo veoma malo šta da kažem, pošto su glavne razloge koji će mene naterati da glasam protiv ovakve odluke već izneti. Nedostaju osnovni podaci koji su već svi rekli šta su. Jer ako ja želim u mojoj kući da zamenim sve sijalice štedljivima, da bih uštedeo u nekom periodu, prvo što ću se upitati je koliko ima sijalica, to već ovde smo čuli da ima 18.000 za grad. Zatim ću se upitati pošto koštaju, pogledat ću po gradu, gde mogu da se nabave, gde su najjeftinije, koje su najbolje i tako dalje. To ovde nemamo podatak o tome, zašto to baš odatle treba da se nabavi. I naravno onda ću vidjeti kako to mogu da platim. O čemu opet nemamo ovde podatak, ako se tiče ovog predloga. Drugo, ovde se govori o tome da je 2004. rađeno istraživanje tržišta i tako dalje i tako dalje. Dobili smo ovde i izvod iz registra koji kaže da je ova firma registrovana pre godinu i po dana, manje od godinu i po dana. Pa da li je ta firma odjednom tako dobra, pa jedino ona može da odradi posao za nas, ili ipak postoje možda neke druge? I drugo, zašto ona da radi tender umesto nas,
Znači da ne znamo sve podatke, zašto ne mi radili taj tender? Verovatno će tada biti jeftinije. Jer ako oni rade tender, oni će se ugraditi sa svojom cenom još dodatno. Zašto mi ne bi platili direktno onome koji će isporučiti? To su glavni razlozi zbog kojih imam tu još drugi su već izneli te razloge, ja ne bih više o tome govorio. Očigledno je da ovo ili treba povući sa dnevnog reda, to bi bilo vjerojatno najpametniji i normalan predlog doneti, jer ovdje gospodin Blau u nekoliko delova svog obrazloženja iznao mnoge druge podatke koji su trebali biti već u obrazloženju sadržani, a nisu bili. Vjerojatno postoji još mnogo podataka koji mi ne znamo u ovom momentu i koji bi bili veoma značajni da možemo doneti odluku. Hvala. Hvala, Svetozar Marunić. Uvaženo predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, ja bi se u svom izlaganju, iako se već mnogi govorili o onome što sam ja nameravao, praktično obratiti predlagaču, a to je predsjednik opštine, jer mi neke stvari ovdje apsolutno nisu jasne. U prvoj verziji, u materijalu ovom obilnom koji smo dobili, piše u članu 2 da se traži sprovođenje postupka sa pokađanjem bez prethodnog objavljivanja sa ponuđivačem. U drugoj verziji, to smo dobili pre početka sednice, kaže da se za potrebe rekonstrukcije javne rasvete na teritoriju opštine Suvodice sprovede postupak javne nabavke u svemu prema zakonu o javnim nabavkama. I u trećoj verziji, to već kad je tekla sednica, kada je bila uvodna reč, ponovo se kaže da se sprovede postupak sa pogađanjem bez prethodnog objavljivanja. U celoj ovoj priči sve bi bilo logičnije da se vi ne pozivate na mišljenje Uprave za javne nabavke, pa sam ja ovdje neke detalje podvukao, gde oni u odgovoru, znači Uprava za javne nabavke u svom odgovoru kaže ukoliko su navodi vašeg dopisa tačni, pa ponovo preskačem, kaže ovo mišljenje je zasnovano isključivo na navodima vašeg dopisa. I da se ne ponavljam, ima ovdje i treće, vi ste priložili ovdje i odluku ovog upravnog odbora, jednostavno niste priložili dopis kojim ste se obratili Upravi za javne nabavke, a mislim da bi između ostalog imali jasniju sliku oko toga šta se tamo tražilo i postupak, mislim lično, kao što su i ovi drugi rekli, da postupak bez javne nabavke otvara mogućnost sumnje da će posao biti sproveden korektno i pošteno. Očekujem da mi odgovorite to, a insistiram da vidim taj dopis kojim ste se obratili Upravi za javne nabavke. Hvala. Zahvaljujem. Mirko Bajić. Dobar dan, izvinjavam se za kašnjenje, imao sam opravdanih privatnih razloga, vrlo veselih, neću naravno o tome. Saši ću možda jednog dana reći o čemu se radi. Dakle, ova tema je vrlo zanimljiva što se postavlja na ovoj skupštini u kontekstu jedne davno od vas zaboravljene, a ja se toga sećam. Mi smo imali prvi put kad se pojavilo da mora tenderima da se raspisuje ko radi, a ne ono šogor komam ja tebi ti meni, kako je u Subotici rađeno godinama. Čitajte u ostalom, evo ima i danas i juče u novostima ko nije pogledao. Dakle, obradovali smo se kad je to pre par godina posle dosovskih promjena rečeno ne, nego mora tenderi i konkursi. Onda smo bili u obavezi da napravimo jedan pravilnik o tome u ovoj opštini. Bio sam u skupštini, znam, sećam se, možda se predsjednik ne seća, on je bio podpredsjednik, pa on možda za to. Ali uglavnom, dakle, mi smo doneli jedan takav pravilnik
u kojem je rečeno da ne može drugačije nego tenderima. Onda su naši veliki mislioci u Subotici, direktori naravno tih firmi koje su dotle šogor komam ja tebi ti meni, sugerisali da to bude napravljeno tako da uslov da dobiješ posao bude da si prethodno se dokazao u radu pred opštinskom upravom, citiram, pamtim jako dobro, time što si radio za opštinsku upravu iz ove sredine već poslove pa si se dokazao. Time smo mi isključili sve one koji sa strane dolaze da konkurišu u ovaj grad. Ja sam se tada protiv toga bunio, zato se i sećam, i rekao sam da se mora konkurs otvoriti potpuno javno i da svi ravnopravno na tom konkursu učestvuju. Sad odjednom, ali to odjednom nije tako baš ni slučajno, nego je vezano očigledno za podelu resora u našoj lokalnoj vlasti, pa kad je direkciju dobila Demokratska stranka, odjednom počinju beogradske firme da se ušunjaju u poslove u Subotici mimo tih kriterijuma koji su do tada bili poštovani, čak uslovljavani. Ja ne znam da li je to skopčano sa odlaskom nekih funkcionera Demokratske stranke u Beograd ili je to slučajnost, ali je činjenica da je tako. I mi sad imamo jednu beogradsku firmu koja je godinu i po dana, kako čujemo, registrovana. Jedina je sada na svetu, kako smo dobili onom odgovoru, da ako je jedina, onda može direktno, jeli, koja može to da radi. Ja vam sada poručujem da zaustavite, ovo je nije jedina. Ja sam naime odlučio... Da li ćete spojiti diskusiju? Spojit ću, naravno, neću se dva puta javljati. Ja sam naime odlučio da se moja firma više ne bavi prodajem heftalica i gipsa i preorijentisali smo se na održavanje javne rasvete. I ja hoću da konkurišem na tom konkursu za dobijanje ovog posla u ovom gradu, dakle nije tačno da je ona firma koju ste odabrali jedina. Shvatio sam da je ovo unosniji posao, pa sam onda napravio tu preorijentaciju. Molim vas da zaustavite sve ovo i da se ponašate u skladu sa onim kako vam nalaže zakon, a to znači raspišite javni tender, javit će se ko se time bavi, vidjet ćemo, možda je ta firma koju ste vi odabrali jedina, pa će onda ona jedina konkurisati i dobit će taj posao po uslovima kako se taj posao daje. Ja dakle tvrdim da nije jedina. Mislim da jednom za svagda jasno i glasno treba reći da je dosta takve trgovine i takvih poslova u ovom gradu, da će se raspodeliti ono uticajne zone, pa će jedan da ruši i grad i pozorište, nećemo mi znati za to, iako smo u direkciji, pomoćnici, savjetnici, šta je već sve, Janić Nebojša, on ne zna, arhitekta, predsjednik Upravnog odbora Društva arhitekata, ne zna kako izgleda zgrada pozorišta u novom obliku, pa skloni se odatle čoveče. Mislim, to je sramota reći, ja bi ćutao da ne znam, a da sam na takvoj poziciji, jer to je nešto što je skandalozno. Da neko ko čini, ko je predsjednik Upravnog odbora Društva arhitekata u ovom gradu, ima ih 40 i nešto, ili je član, ako ništa drugo, ne zna kako izgleda zgrada pozornosti. Hoćete se vratiti na temu, zato, zato što ste podelili resore. Tamo treba neko drugi da ima uticaj na tih 30 miliona eura, na bazenu ima, naravno, zna se ko uticaj, sad ćemo mi da odaberemo ko će gasovod raditi, isto Beograd, pa ćemo da odredimo sad rasvetu isto Beograd, a naravno u tome bit će malo po onom sistemu kako je jedan član u nekoj konferenciji za štampu javno rekao 10% ili koliko već od toga svega onda ide na neku stranu. Ja se tome protivim. Tražim, dakle, i time završavam, da se ovo skine s dnevnog reda momentalno i da se raspiše normalno konkurs. Ako je to jedina firma, jedina će se javiti, dobit će posao. Nema nikakvih problema. Hvala lepo. Hvala, Santo Stevan. Pa, poštovani odbornici, šta sa čovjek da misli? Ja sam iz početka, znate, moje diskusije uvijek verovo, da je jedan velika doza neznanja u pitanju, ofrljen, napravljen materijal. Naravno, pošto smo evo ove treću godinu završavamo, ipak nisu tako naivni. Prema tome samo ostaje onda da se ovako nešto namjerno radi. Jel? Ne valja ni jedno ni drugo, ali mislim da je ovo drugo gore. Naime, pozivati se na taj zakon je vrhunski nekorektno. Taj zakon precizno kaže da izričito u jednom slučaju može direktnom pogodbom
kada nema drugih mogućnosti. Na to se svodi. Kada stvarno jedna jedina firma je u stanju to da naprave. Mislim da ne treba s nikom reći da u ovom slučaju to nema veze sa životom. 100 firmi ima u zemlji i okolini, u okruženju koji to mogu napraviti. Prema tome, zašto da raspisuje beogradska firma? Ona će raspisivati konkurs, a mi nećemo. Pa zašto ako po zakonu ne treba će ona raspisivati konkurs? Zašto će onda ona raspisivati? Ne, ona je običan posrednik koji treba da dobije svoj percent. Ne znam da li je za demokratsku stranku ili za koga, ali nema drugog objašnjenja. Dobit će svoj procenat. Ne mislite da će džabe za nas raspisivati konkurs, šta mislite? Nemaju boljeg posla od altruizma, će evo za Subotića je sad raspisati konkurs, izabrati najboljeg ponuđača, jer eto siroti Subotića ne znaju to raditi, pa će izabrati. Pa dobro, ljudi moji, ipak nismo vesla stisali. Nismo. I ne treba tu, tri put je gospodin Blau označio, objašnjavati zašto da trebaju sijalice. Jasno je to nama. I mi u tu stručni deo i ne trebamo ulaziti. Nama je ovdje bitno i zašto treba uopće odluka ove skupštine. Da vidimo da se pare građana troše na prihvatljiv način. Moramo reći iz dosad iznetog potpuno neprihvatljiv način. Prema tome to treba povući jer očigledno obrazloženja koja su do sad data uopće ne opravdavaju ovakav postupak. Hvala. Hvala Šepšić, Aba. Gospodine predsjedniče, poštovani kolege, odbornici. Pokušat ću sad da budem konstruktivan i da skratim ove naše muke. Samo da vas podsjetimo i gospodina gradonačelnika da mi imamo, mislim ova skupština je formirala između ostalog jedan anketni odbor koji ima za zadatak da provjerava ili da pregleda rad ove naše direkcije. Taj odbor još nije, tu je i gospodin predsjednik, još nije završio svoj posao, posao je u toku. Ovdje je postavljeno toliko pitanja što odjednom predstavnik direkcije nije mogao da odgovori, nije dovoljno, ne da nije dovoljno pripremljen, nema dovoljno podataka da nam da odgovore. Da mi ovo sa skinemo sa, u stvari, gospodin gradonačelnik da predloži, kao predlagač ga, da skine sa dnevnog reda, anketni odbor da pregleda svu tu dokumentaciju i da dobijemo na odgovore samo na ona pitanja i još na neka koja su već ovdje postavljena i praktično na osnovu tih podataka i to podhitno anketni odbor inače sad završava svoj posao da podnese izveštaj i u vezi ove tačke dnevnog reda i mislim da ćemo onda kvalifikovano doneti jednu odluku kako bi trebalo. Ovako, mislim, dugo ćemo još raspravljati, a ne vjerujem da će i jedan odbornik mirne savjesti podići ruku za, jedino ako su dobili takvo naređenje, to je druga stvar. Hvala lepo. Hvala, Darko Sarić Lukinić. Moram da kažem da sam u izlaganju nekih mojih prethodnika i kolege iz direkcije dobio odgovore na većinu mojih pitanja, veoma sam zadovoljan zbog toga. Međutim, jedno pitanje je još ostalo. Naime, i dalje mi nije jasno zašto to mora da bude postupak sa pogađanjem umjesto otvorenog postupka javne nabavke. I dalje mi nije jasno i još bi jedno pitanje ili podpitanje postavio. Naime, svakodnevno se u ovom gradu raspisuju tenderi za javne nabavke. Zašto je sada potrebno da Skupština da saglasnost za jednu specifičnu javnu nabavku, a za sve ostale nije potrebno da daje saglasnost? Znači, to su ovako, da kažem, dva pitanja, bih zaista zamolio odgovor, a što se ostalog tiče, pojasnio sam neke stvari, odnosno dobio sam pojašnjenje. Zahvaljujem. Hvala, Igor Međuranski. Poštovani predsjedavajući, dame i gospodo, ipak ovo, iako mislim da se u rasvetu razumem, ostavlja dosta otvorenih pitanja sa jedne strane, a sa druge strane izgleda smo mi Balkanci skloni tome da padamo sa jedne strane konja na drugu stranu. Naime, postavljeno ovdje pitanja, neću da ponavljam već, ali hoću da kažem da iz registracionog lista Agencije za privatizaciju, za ovaj privredne registre, ja ne vidim da je ovo javno preduzeće. Prema tome, jeste osnivač Vlade Republike Srbije,
to se vidi, ali to još ne znači da mora biti javno preduzeće. Tako da tu mislim da treba dati odgovor sa jedne strane, a sa druge strane, pa stanimo mi samo malo. Mi smo potpuno zaboravili šta to znači lokal patriotizam. Lokal patriotizam je zdrava stvar kada je unutar granica koje se mogu tolerisati. Mislim da treba ovdje Subotica, bez obzira ko, zna se ko je zadužen da raspiše tender i da se postara da na ovakvom poslu koji se praktično iz budžeta, da li uštede energije, nije uštede energije, to je potpuno svejedno, iz budžeta plaća ovih 18.000 svetiljki, to je minimum 18 miliona dinara za neke ljude koji mogu da zarade platu i još to šta drugo. Prema tome, mi moramo ovdje biti elastični kada određujemo šta je Subotici objektivno najpovoljnije, da li najmanja cena gdje će sve pare otići iz grada ili nešto veća cena, a da jedan deo para ostane u Subotici. Prema tome, ja se zalažem da se ovo sada skine sa dnevnog reda, ne mogu nikako glasati za ovo, mnogo je dilema, a i mislim da je ovdje propušteno mnogo štošta što bi trebalo biti osim kvaliteta rasvete interes građana ove opštine. Hvala lijepo. Hvala. Blaško Gabrić. Poštovani predsjedniče, dame i gospodo odbornici, nije ostalo mnogo da se kaže svima nama koji smo kasnije se uključili naš tipu, tako da se mogu složiti sa svim dosadašnjim govornicima, a ne mogu se složiti sa tim da mi nemamo ljude koji znaju raspisati tender i da se ne slažem da neko drugi raspisuje tender u ime našeg grada i da dobije pelcer, što je rekao gospodin Santo, ili da uzme 10% od cene. Prema tome, sa gospodinom Međanskim se moram složiti također da lokal patriotizam znači nešto, da ako naši privrednici koji rade i žive u Subotici zapošljavaju Subotičane i mogu isti posao da odrade, čak i da su skuplji, za 10% mogli bi dobiti posao u gradu, jer 10% profita sigurno ostaje onom koga radi i iznosi van grada te novce koje bi mi možda platili našim ljudima koji tu rade. Prema tome, tendere za najsitnije male potrebe firme raspisuju tendere gdje je 100 i 200.000 godišnja potreba. A mi sad tu od nekih 30 miliona ćemo dati da Beograd ispisuje, mi to ne znamo. Mislim da tu nešto fali. Da ova tačka ili treba da siđe s dnevnog reda, a naša odbornička grupa ne može da glasa za ovo. Gojko Radić. Gospodo predsjedavajući, gospodine predsjedniče, kolege odbornici, ja ne mogu, gospodine predsjedniče, da vas razumijem nakon ovakvih obrazloženja objašnjenja da ne zaustavite ovu diskusiju, da ovo ne povučete sa dnevnog reda, iako sami znate da zakone koje smo mi ovdje donosili, koji nas bar obavezuju i koji su skoro smo juče i donosili, da niste mogli da zaboravite i mi znamo, vi kao predsjednik možete da povjerite poslove našim javnim preduzećima bez tendera, a ta naša ista javna preduzeća ne mogu da povjere drugim licima, pravnim, fizičkim, bilo kojim, bez tendera te poslove koje ste vi njima povjerili. Ovdje da se radi javnom preduzeću iz Beograda, to nas ne zanima. Ovdje se, mi smo donijeli odluku da vi možete da povjerite poslove našim javnim preduzećima. Nismo mislili valjda iz Niša ili Skoplja javno preduzeće da dođe ili iz Beograda pa da nam radi ove poslove koje su našo radili i mi, vi imate pravo da povjerite i nemojte da uzalud budu svi ovi vapaj i da budete toliko čvrsti. Ovo je protiv zakon to što radite, ovo kršite i zakon i nemojte, mi vas upozoravam, puno put smo, kasnije se ispostavili smo pravo, nemojte ovo da činite. I zaista povucite odluku, pripremite ovo kako treba, ne pada glava, pa toliko dugo smo čekali na ovu javnu raspravu i ovo poboljšanje, ajde sačekat ćemo još mjesec dana do naredne skupštine, dva ako treba, ajde da učinimo nešto kako treba. Nemojte da dozvoljavate uvijek ovdje da se diskusija razvija, ne znam nija dokle, izgubimo po 2-3 sata i onda povlačite ovakve odluke.
Ja sam vidio da ste vi jutros izašli sa onog vašog konstatovanja jako vesel, nasmijan, najvjerojatnije ste se dogovorili oko svih tačaka, bez obzira šta mi, kakve argumente ovdje danas iznesemo, da vam neće biti prihvatljivi da ste vi donijeli odluku, da ste se, evo Mirko je drugačije pričao, ja ću reći da ste se istalili. Poravnali ste se negdje, našli se dve jake koalicione partije i našli svi sebe između. Nemojte to da činite. Ovo što donosite je protivzakonito. Pa možete vi mavati glavom da nije. Je 100%. Kako ste uzeli ovo preduzeće koje je osnovano prije 2 godine, pa pogledajte samo na nejasne podatke tamo koji stoje da imaju kapitala 1,5 milijuna evra, a dolje kasnije kad su unosili kapital, unijeli su 30.000 evra, unijeli su ne znam koliko hiljada nekretnini, jako malo nešto sitno. A gore prva ona cifra, kad ju vidiš, padneš u nesvijest. Ljudi osnivaju firmu 1,5 milijuna evra, unose, pa onda unose ne znam koliko dinara još. A dole vidite kad već, to je osnivački, a dole vidite kad unose u preduzeće, da unose jako tako beznačajne cifre i male i tako dalje. Ali uopšte danas ne zanima ova stvar. Mnogi su prethodnici rekli, ne bi rekao da i ponavljam, ovdje se ne radi o našem javnom preduzeću. Naše javno preduzeće Rasvjeta jest, ali mi, gospodo, povjeravamo poslove njima, a oni ako žele da izvrše nabavke, oni moraju raspisati tender. Ne može bez tendera da se vrše nabavke. To je odluka vas, većine, mi smo ju podržali i onda, molim vas, bar poštujte ono što ste vi donijeli ovoj skupštini. Nemojte ovako preko koljena, izdogovarali ste se negdje nekom nešto, niste htjeli popust, najvjerojatnije da ova pumpa ne dođe na dnevni red, umjesto da tjerate vašu administraciju i vaše činovnike, da kad dobiju dokumente da im moraju davati skupštini, da se obrađuju, da se ne talože, vi prikrivate dokumente i na pismena insistiranja i ne dozvoljavate da ugledaju lice. Ja vas molim da se vratite na dnevni red. Pa šta dnevni red? Pa evo kad vi možete ovako protiv zakon, to možemo i mimo dnevnog reda da kažemo kako se dokumenti prikrivaju i ne dolaze na skupštinu. Pa i ovdje ste nam u 3 verzije nudili ovaj predlog oko ove tačke dnevnog reda. Svaki put drugačije, ne znate ni sami šta, kako, na koji način da zavete trag, ne pada snijeg da pokrije breg. Hvala. Gospodine Mirko, šta hoćete oko poslovnika? Koji član? Dozvolite mi da iziđem pa da kažem kad dođem koji član. Član 66 koji kaže, ja ću to uvek citirati, da Savet za usaglašavanje daje preporuku da se nešto stavi na dnevni red. Ja tvrdim ili ne mogu da verujem ako nije istina da je Savet za usaglašavanje dao preporuku za ovo da se stavi na dnevni red zato što je izneta neistina u ovome što je predloženo u obrazloženju. Nije istina da je to jedino javno preduzeće i samim tim ne važi, odnosno nije dobro pripremljena ova tačka za dnevni red. Ako je to istina, pa ko je održavao javnu raspravu dok se ova firma nije registrovala? O čemu vi pričate? Gospodine Bajić, znači, ja vas molim da ne ulazite u diskusiju, ja govorim dakle da je prekršen poslovnik i da se skine ovo s dnevnog reda, da ne gubimo vreme, posle ispadne da mi trošimo pare građana što govorimo za ovom govornicom. Pa vi trošite pare, stavljate nemoguće stvari na dnevni red. Pa mi moramo pola dana da govorimo da to nije u skladu sa zakonom. Skinite ovo s dnevnog reda jer je laž. Hvala. Gospodin Petar Blau je tražio reč. Prvo, samo bih želeo da razjasnim postojanje firme EDB. Kao što svi znate, otprilike 2 najjača preduzeća u Srbiji državna su Naftna industrija Srbije i Elektroprivreda Srbije. Prije nešto više od godinu dana Elektroprivreda Srbije je rasformirana u više jedinica. Jedan od tih jedinica je EDB. Znači, EDB je bio sastavu Elektroprivrede Srbije. Znači, ona postoji već više 10 godina i obavlja iste poslove za grad Beograd koje sad EDB obavlja. Samim rasformiranjem toplane u Subotici, Subotica Gas nije ništa manje kvalifikovana za obavljanje te dužnosti, iako je osnovana prije 5-6 meseci, možda i malo manje. Znači, to je toliko o kredibilitetu firme EDB. Postavljeno je pitanje, raspisuju se javne nabavke,
Zašto sad odjednom ova javna nabavka na Skupštini? Pa iz jedinog razloga što će se kompletan projekat finansirati iz uštede. Ušteda se ostvaruje iz sredstava budžeta. Znači, mi moramo nekako da dobijemo potvrdu od Skupštine da će u narednom periodu od 7 godina, znači, biti u budžetu sredstava za rasvetu iz kog možemo uštedeti, znači, i isfinansirati ovaj projekat. Jedini je to razlog da se to našlo na dnevnom redu Skupštine. Što se tiče javnog preduzeća ili nejavnog preduzeća, član 3 Zakona o javnim nabavkama, stavka V, kaže: javno preduzeće ili preduzeće osnovano i preduzeće osnovano od strane javnog preduzeća u kojem direktni ili indirektni korisnik budžetskih sredstava, odnosno drugi naručilac u smislu ovog zakona, poseduje više od 50% akcija, odnosno udela. Znači, jednoglasno, mislim, i jednoznačno se ovo tretira i kvalifikuje se kao preduzeće s kojim se može direktno sklapati ugovor. Hvala vam. Hvala, Lasto Đula. Poštovani predsjedniče, koleginice i kolege, pa tu smo došli do nekih saznanja koji su poražajuće za ovu opštinu. Ako sam dobro razumeo, u obrazloženju je rečeno da ne možemo raspisati tender zbog toga što opština kreditno nije sposobna. Dakle, ova vlast je dovela do toga da ova opština više ne može ni dinar kredita ni od koga da uzme zato što kreditno nije sposobna. To je slika ove vlasti u ovoj opštini. Drugo, to da je samo beogradsko preduzeće sa direktnom pogodbom je sposobno da izvede ove radove, mislim da je to čista izmišljotina. Ja mislim da tu treba raspisati tender, i to međunarodni tender. Ne mislim da i jedna beogradska firma bolja nego zapadne firme, barem u ovom polju elektrike. Dakle, 100% će se naći ne jedna, ne dve, nego 100 firmi koji su bolje od te beogradske firme. Imali smo nedavno, ja mislim prije 2 godine, jednu direktnu pogodbu sa beogradskom firmom, samo da se podsjetimo, to je klizalište, pa tako smo i prošli, gospodo. Dakle, ja se nadam da ovaj put nećemo ovako proći, i apsolutno se slažem sa prethodnima koji su rekli da ovo treba skinuti, gospodo, sa dnevnog reda. Treba skinuti sa dnevnog reda jer ovo je direktno vezano sa koalicijnim dogovorima, i Demokratska stranka misli da oni će svoje odraditi preko Beograda, i tu nije dobro za ovaj grad. Ja mislim da sve ono što se radi u ovom gradu, barem kad su u pitanju ovakve dosta velike investicije, to mora biti najčistije, i mi treba da štedimo ne samo na električnoj energiji, nego na parama svih građana Subotičana. Molio bih predlagača da se ovo skine sa dnevnog reda. Gospodin Radić, replika, nema šta. Poslovnik, šta? Prijavljeni ste. Aha, crveni ste prijavljeni, izvolite onda. Znači, druga diskusija. Gospodo predsjedavajući, kolege odbornici, meni je žao što direktor ovako trči, izlazi 5 puta u toku diskusije umjesto da piše pa na kraju da nam kaže. Mi nismo niko rekli da ovo preduzeće sumnjamo u njega, a imamo pravo da sumnjamo s obzirom na iskustvo sa beogradskim preduzećima. Evo, čuli ste jedan primjer, da ga ne pominjemo ni više, nego mi idemo, sva diskusija je naša usmjerena na vaša obećanja u toku izborne kampanje, u izborima, transparentno javno, transparentno javno. Pa gdje je ta javnost, gdje je ta transparentnost, gospodo? O čemu ste to pričali građanima? Pa kako može biti javno kad se vi neposredno dogovarate? Kako može nešto biti pošteno kad imamo jasnu odluku Skupštine da naša javna preduzeća, mogu im se povjeriti poslovi, ali ne mogu naša javna preduzeća povjeriti poslove drugim javnim preduzećima iz drugih sredina i ne znam ni ja odakle. Pa nismo mi osnivači tog javnog preduzeća. Mi decidno našoj odluci Skupštine kaže da može predsjednik Skupštine našog
svom javnom preduzeću da povjeri poslove i zadatke. Nikako da ono može s nekim drugim sklapati ugovore i pogace bez tendera, bez licitacije, bez bilo čega. To su valjda svima jasno. Pa nemoj li da direktor izlazi nas, ubjeđuje ovdje da je to drugačije, a mi donosili ovu skupštinu. Pa valjda mi direktore znamo kakvu smo odluku donijeli u ovoj skupštini. Ne pričam, ja ne znam, ja samo sumnjam u taj kredibilitet ovog preduzeća koje je formirao oni elektro ili strujna mafija, pobego Hamović, Lazarević i ne znam nijako. Pa još već u sumnju dolazim da uopšte ne trebaju da dobiju. Ne znamo mi ko je, možete vi se smijati 3 dana ovdje. Nemojte da se smijete, ružno je kad se smijete vi direktore. Jer ste nas pokušali ovdje da ubjeđujete kako je naša skupštinska odluka pogrešna i da nije ispravan čitatelj član 3 stav ne znam nijakoji. Pa to nas ne zanima. Nas zanima naša odluka odavde ove skupštine, nas zanimaju odluke one koje smo mi ovdje donosili i mi tražimo iz opozicije ništa više i ništa drugo nego samo da poštujemo ono što smo mi ovdje donijeli. A to su predložila vladajuća koalicija, takav predlog nam dala, mi smo pokušali nekim stvarima da malo popravimo i takva je prošla izglasana u ovoj skupštini. I evo mi iz opozicije želimo da poštujemo odluke ove skupštine, oni koji su ju predložili i donesena, usvojili, ne žele da poštuju takve odluke. O tome je sva priča i mudrost. Čega se plašite? Što niste dali na javni tender da vide svi građani, da učestvuju svi, da vidimo koliko ko nudi šta nudi? Otkud... Kako da vam mi vjerujemo da je to najjeftinije, najpovoljnije, najbolje? Zašto? Jel bi vi nama vjerovali? Da li bi bilo ko kome vjerovao tako nešto? Tolika sredstva i da kaže se, evo to je najjeftinije. Pa šta sad, evo neko izađe ovdje i kaže ima on jeftinije. Evo čuli ste da čovjek firmu hoće da preregistruje da će ponuditi jeftinije. Pa nemojte da budete neozbiljni. Vreme. Najlakše cinički podsmješljivo je to. Mi tražimo, znači toliko malo, toliko malo od predlagača da poštuje odluke ovog doma. Ništa više. Predlagač nema sluha, ne želi. Jer se dogovorila koalicija, stisnut je koalicijnim obavezama, mora to da ćuti, ne smije da povuče. I onda po sali traži saglasnost, pokušava od svih da izmoli da mu dozvoli da povuče. Gospodine Radiću, ja vas molim, vreme. Oni mu ne odobravaju, samo sliježu ramenima i neće. Pa vidimo mi to valjda, a ja bi volio da i kamere malo prate predsjednika, pa da prikažu kako moljaka ove da se povuče ova odluka, oni ne žele. Hvala Mirko Bajić. Šta u pitanju? Poslovnik? Poslovnik, član 83, stav 3. Već koji put, kako sam ja tu, dajete reč jednom gospodinu koga ja ne znam ni ko je. I koji očigledno nije predsjednik predlagača, predlagač je predsjednik opštine, piše u materijalu. Niste bili na početku, dakle, te ne možete znati. Predstavljen je gospodin. Dakle, zašto 7 puta izlazi neko u ime predlagača i možda koristi vreme koliko hoće, a odbornik ima 3 minuta da može da kaže što treba da kaže u ime građana. Gospodine Bajić, ja vas molim. To je zato da vas ubedi da treba neko iz Subotice da dobije da popločava u Kragujevcu trg. Jedna... Vreme. Najlakše cinički podsmješljivo je to. Mi tražimo, znači, toliko malo od predlagača da poštuje odluke ovog doma. Ništa više. Predlagač nema sluha, ne želi. Jer se dogovorila koalicija, stisnut je koalicijnim obavezama, mora to da ćuti, ne smije da povuče. I onda po sali traži saglasnost, pokušava od svih da izmoli da mu dozvoli da povuče. Gospodine Radiću, ja vas molim, vreme. Oni mu ne odobravaju, samo sliježu ramenima i neće. Pa vidimo mi to valjda, a ja bi volio da i kamere malo prate predsjednika, pa da prikažu kako moljaka ove da se povuče ova odluka, oni ne žele. Hvala Mirko Bajić. Šta u pitanju? Poslovnik? Poslovnik, član 83, stav 3. Već koji put, kako sam ja tu, dajete reč jednom gospodinu koga ja ne znam ni ko je. I koji očigledno nije predsjednik predlagača, predlagač je predsjednik opštine, piše u materijalu. Niste bili na početku, dakle, te ne možete, dakle, znati. Predstavljen je gospodin. Dakle, zašto 7 puta izlazi neko u ime predlagača i možda koristi vreme koliko hoće, a odbornik ima 3 minuta da možda kaže što treba da kaže u ime građana. Gospodine Bajić, ja vas molim. To je zato da vas ubedi da treba neko iz Subotice da dobije da popločava u Kragujevcu trg, jedna privatna firma, a onda mi za uzvrat damo nekom u Beogradu da radi nešto u Subotici. Znači, gospodine Bajiću, ulazite u diskusiju, ja ću vam morati oduzeti reč. To je tako, to je trgovina, ja tražim da povučete ovo sa dnevnog reda. Hvala. Dakle, nema nikakve primjedbe o poslovniku, naravno. Gospodin Marko Marjanošić.
Gospodine predsjedavajući, gospodo odbornici, kada sam pročitao da je šesta tačka na dnevnom redu današnje skupštine odluka o davanju saglasnosti na odluku Upravnog odbora javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Subotica o rekonstrukciji javne rasvete na teritoriji opštine, mislio sam konačno jedna prava stvar. Naša Subotica je dosta mračna, osvetljenje je slabo, mnoge ulice nisu neadekvatno osvetljene i to stvarno treba da se uradi. Međutim, to moje oduševljenje, moram priznati, splasnulo. Slušajući sve prethodne diskutante, sa puno pravih pitanja, sa puno sugestija, sa puno razložnih diskusija u kojima su tražili puno odgovora, onda sam video da sam se bez razloga obradovao, jer mislio sam, pa normalno, verujem ovo što je tu rečeno, to je najbolja varijanta, tako treba da se uradi. Verujem predsedniku opštine da je dobar predlog dao. Ali posle vidim amandman gde predsednik opštine kaže, između ostalog, zadužuje se javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine Subotica da za potrebe rekonstrukcije javne rasvete na teritoriji opštine Subotica sprovede postupak javne nabavke u svem prema zakonu o javnim nabavkama, službeni glasnik Republike Srbije, broj taj i tako dalje. To je amandman koji je preda 14.3. I vidim, predsednik je postupio tako kako misli da je najbolje, najpoštenije i daje nam predlog da usvojimo ovo zajedno sa ovim amandmanom. Međutim, opet, a to smo dobili danas, sve moramo da čitamo i da sve saberemo u roku par minuta, jer ne može se stići ovde jako puno materijala. Danas opet drugi amandman da je predsednik opštine kaže ne, ja sam se predomislio, sada više ne tražim da to bude po zakonu o javnim nabavkama, nego tražim da to bude po pogodbi. Ja sad moram da priznam da meni sad nije jasno, ili je tu pogodba već počela, ili ja ne znam u čemu je stvar. Da bi ja mogao da glasam o ovome, hoću odgovore na sva postavljena pitanja ovde. Neću da, kao mnogo puta, budem naivan, verujući, uvek verujući onima koji govore, verujući onima koji pišu i da glasam za lošu stvar. Mislim, uzimajući u obzir sve ovo što je rečeno danas, sve diskusije koje su bile, niko nije ustao i da kaže ne, to apsolutno nije tačno, vi niste u pravu, evo dokazi da smo mi u pravu. Svaka čast gospodinu inženjeru koji je u ime direkcije izlazio. On se trudio koliko je mogao da na neka pitanja odgovore, ali su to uvek bili odgovori koji nisu bili oni najvažniji koji su se ovde postavili. On nije mogao da odgovori na mnoga pitanja i mislim da, realno gledajući, pored ovoga što sam mislio da ćemo danas doneti jednu pravu odluku, da konačno Subotici svane, kao što se zove naša Hoćete spojiti grupa, diskusiju, molim se. Nema. Gospodine Marjanušić, hoćete spojiti diskusiju? Nema svanjivanja, mogu da spojim diskusiju, mada sam pri kraju. Vidi se da nema svanjivanja ako se uvek o ovakvim tačkama ovako dogovaramo. Uvek trebamo da razmišljamo da li se tu nešto iza brega valja, da li je tu nešto ugrađeno i tako dalje. A prilazimo na početku pošteno, otvoreno i tako i treba da svi verujemo ovima odbornicima koji su ovde, da verujemo predsedniku opštine, da verujemo predsedniku skupštine i svim članovima veća. Ali uvek se to iskomplikuje i niko nije demantovao. E sad, ako predsednik opštine izađe i sve ovo demantuje, onda sam ja za ovu odluku. Ako to ne demantuje, onda ipak bolje da se skine sa dnevnog reda, da se pripremi prava odluka, pa da ne gubimo vreme. Hvala lepo. Predsednik opštine, gospodin Kučara. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, samo da razjasnimo činjenice. Činjenica je da prilikom gospodine Radić, nemojte sa mesta, materijala, ja sam došao istog zaključka i dao taj amandman prvi. Nakon toga sam dobio uveravanja, dokaze od pravnika da je ovaj put zakonski ispravan. Dozvolite da ja ne budem pravnik u tome da odlučim. Ako dobijem takve savete i uveravanja da je taj put koji je moguć, a brže je od drugog, prihvatio sam i dao tu preporuku izmene amandmana na osnovu takvih mišljenja. Zahvaljujem. Petar Balažović. Dame i gospodo, kolege odbornici,
Danas govorimo o poboljšanju kvaliteta života u Subotici i mislim da se najzad bavimo jednom ozbiljnom temom koja će biti od značaja za sve građane Subotice. Davanja dokaze od pravnika da je ovaj put zakonski ispravan. Dozvolite da ja ne budem pravnik u tome da odlučim. Ako dobijem takve savete i uveravanja da je taj put koji je moguć, a brže je od drugog, prihvatio sam i dao tu preporuku izmene amandmana na osnovu takvih mišljenja. Zahvaljujem. Petar Balažović. Dame i gospodo, kolege odbornici, danas govorimo o poboljšanju kvaliteta života u Subotici i mislim da se najzad bavimo jednom ozbiljnom temom koja će biti od značaja za sve građane Subotice. Teške godine su iza nas, godine nemaštine, godine kada se nije moglo puno investirati u gradu, ali evo konačno se nalaze načini i da se nešto uradi na poboljšanju komunalne opremljenosti grada. Zamena 18.000 komada svetećih tela, odnosno projekat od instaliranja 18.000, jedan deo zamena, jedan deo su nova sveteća tela, je sigurno značajan projekat i ono što je posebno značajno u ovom projektu je što se kompletan projekat finansira iz uštede koje će se ostvariti ugradnjom ovih sijalica. Bilo je danas reči o tome da su ovakvi projekti nuđeni ranije. Ja se slažem, verovatno jesu i možda bi dobro bi, čak bi možda dobro bilo da je to odrađeno na vreme, ali nije urađeno na vreme. Sad, ako krenemo da lamentiramo, da plačemo nad prošlošću, nećemo ništa uraditi za ovaj grad. Mi konačno to moramo uraditi. Da li kasnimo 3 ili 4 godine ili ne kasnimo, to će javnost da sudi o tome. Ova govornica je govornica sa koje se obraćaju predstavnici političkih stranaka. I ja sasvim razumem opoziciju kada se ove govornice kritikuje, kada napada, ali mislim da u ovom trenutku nema puno mesta napadima, jer se radi o jednoj zaista značajnoj investiciji koja će doneti boljitak gradu. Bilo je ovde reči o lokal patriotizmu. Govorili smo o tome da bi trebalo... Pa ljudi, pa ni Torn nije iz Subotice. A govorili smo o tome da bi jako dobro bilo da je Torn dobio posao. Nije to subotička firma. Ovo je bar firma iz Srbije koja će dobiti posao, firma iz ove države, firma je koja je osnovana našim sredstvima, budžetskim sredstvima je osnovana, pogledajte dokumenat, 100% osnivačkog uloga je dala Vlada Republike Srbije, prema tome zakon je i tu vrlo jasan. Kod ovakvih firmi dozvoljava neposrednu pogodbu i to je jako dobro. Država se na ovaj način štiti od onih firmi koje su univerzalne za sve, koje umeju da trguju heftericama, gipsom, a sad su se specijalizovali za postavljanje sijalica. Znate, jako je dobro što u zakonu postoje takve odredbe, pa nas štite od onih koji su univerzalni majstori za sve. Ljudi, zna se ko je specijalista za šta, ko se specijalizirao za koju oblast, taj tu oblast nek upražnjava, nek radi i nek ispunjava svoje obaveze u toj oblasti. Dobro je što nas zakonodavac štiti, ali čini mi se da bi trebala i Božja pomoć da nas zaštiti od tih univerzalnih majstora. Hvala. Ljubica Kiselički. Poštovane kolege, poštovani odbornici, Demokratska stranka će glasati za to da se ovaj postupak sprovede. Ovde je svašta bilo rečeno. Bilo je rečeno nije moguće da Subotica nije sposobna da otplaćuje kredit ako bi se raspisao tender. Radi se da je angažovanjem ovog preduzeća moguće otplaćivati iz budžeta, dakle od sredstava koje su namenjene za rasvetu, za redovno održavanje rasveta, zbog ušteda, razlika od onoga što će realno koštati potrošnja električne energije, će se uplaćivati za čitav ovaj postupak osvetljenja i rekonstrukcije osvetljenja. Prema tome, u tom smislu se ništa novo ne opterećuje budžet, nego dosadašnje izdvajanje iz budžeta, deo toga odlazi na otplatu, zato što je moguće tako otplaćivati jedno javno preduzeće. Dakle, ničim se ne opterećuje budžet, naprotiv, zbog uštede, kroz 8 godina mi ćemo imati samo 30% sredstava na tekuće održavanje ovako rekonstruisane rasvete. To je jedno. Drugo,
Neko je tu rekao zašto se ne raspisuje tender, pa šta je to probni tender? Znači, simuliran je jedan tender gde se videlo da su od ponuda koje su ponuđači dostavili, sve ponude bile daleko veće od ove koje je dalo ovo preduzeće, ADR, i da je ovo najjeftinija ponuda, da ona sada, koliko ovde vidimo, iznosi negde oko 2 miliona. Prema tome, nema razloga, mi ne vidimo razlog da se ovo ne prihvati i da se sada ide u neko odugovlačenje, da se traže novo raspisivanje tendera, odlaganje na više meseci, na godinu dana i tako dalje. Dakle, Demokratska stranka će glasati za ovaj predlog. Hvala lepo. Gospodin Gojko Radić po poslovniku. Takođe po poslovniku Gojko Radić se prejavio. Ja sam se javio radi pogrešno protumačene. Ja nisam ni jednog trenutka rekao gospođu Kiselički da mi imamo bilo šta protiv ovoga. I ne pada mi na pamet, ovo treba da radimo i moram raditi. Ja sam samo postavljao pitanje da li poštujemo odluku Skupštine ili ne poštujemo, koju smo mi donijeli. Da, predsjednik Skupštine ima pravo da povjeri poslove i zadatke našom javnom preduzeću, ali ono nema pravo drugim licima, pravnim ili fizičkim. I ne znam, nisam nikad čuo, drago mi je da čujem, naučim nešto, bavim se politikom dugo, pa se svašta i kroz ove govornice i diskusije i da postoji simulirani tender, ja to nisam čuo, ja ću sad potrud posle da mi neko da odnađe nekog ekonomista da mi objasni šta to znači, ali neću ulaziti u polemiku, pošto ne znam šta je to simulirani tender, nisam nikad čuo za njega, a puno se bavim političkim javnim radom, a vidjet ću možda i taj termin da negde postavimo kao i ono transparentno, pa ga zaboravite, samo vam treba transparentno dok idete na izbore i posle toga nikad više za vas transparentno ne postoji. Hvala lepo. Mirko Bajić, izvolite po poslovniku. U članu 85 kaže se da odbornik može da diskutuje samo onome što je na dnevnom redu. Vi niste upozorili gospodina Balaževića koji je pričao svemu i svačemu po običaju. Inače, gospodin Balažević se pre samo godinu i nešto dana zalagao upravo za suprotnu stvar dok je bio na mojoj listi odbornik u ovoj skupštini opoziciji. Govorio je da ne mogu da se daju poslovi bez tendera, zalagao se za to, a sad se iznenada zalaže za sasvim drugu stvar, njegovo naravno pravo. Ali jedna mala digresija. Meni je spočitano iz redova Pere Balaževića i te stranke da sam promenio ne znam koliko stranaka. Koliko je promenio Pere Balažević? Na mojoj listi je ušao u Skupštinu, ušao je na Demokratsku stranku i sad je tamo član, a mora da podnese ostavku na svoj mandat jer je zloupotrebio to što je tamo odneo mandat koji mu ne pripada, to Ustav sada nalaže. Gospodine Balaževiću, podnećemo zahtev da vam se oduzme mandat, jer ste prekršili Ustav, otišli ste s jedne liste na drugu listu i postali ste naglo demokrata. Hvala gospodine Bajiću. Hvala lepo. Stevan Santo. Pa vidite, u ovoj raspravi postoji u ovim raspravama jedna poznata stvar, zove se zamena teza. To je, gospoda iz Demokratske stranke su to briljantno demonstrirali. Nije sporno da treba rasveta javna. Nije sporno ni to da ne treba plakati za prošlošću, nego da treba gledati u budućnosti. Sporno je da taj predlog treba dobro uraditi. Uraditi ga u duhu propisa. A ne stalno praviti falš poslove i onda dovoditi ovu skupštinu, ali ako vi to sad ne usvojite, onda zbog tog se odlaže, pa ispada da mi sad sprečavamo da građani dobiju vrlo fino osvetljenje. Ne sprečavamo to. Sprečavamo to da se to na nekorektan način uradi sa ozbiljnom sumnjom za zloupotrebu. Molim vas lijepo. Nekoliko stvari treba da je jasno i na koje nikako ne dajete odgovor. Ne dajete uporno odgovor zašto samo to preduzeće može. Kažete da je vrlo jeftino, da je najbolje, najjeftino, glatko će dobiti na tenderu. Zašto onda da ne idemo na tender? Pa glatko će dobiti to preduzeće. Biće da ipak nije tako jeftino, jel? Pa zato treba izbeći tender. Ili zašto ga treba izbeći? Dakle, pored svih priča, o ovom tu niko nije još dao odgovor. Zašto je nužno da isključio to preduzeće dobije posao? To je jedno od suštinskih pitanja, oko kojeg se nema. Tu priče, molim vas lijepo, kao što su bile, da samo javnom preduzeću je moguće iz budžeta tako platiti, koje štarije.
Koje štarije, molim vas lijepo. Svi oblici svojine po ustavu u ovoj zemlji su ravnopravni. Ne može ništa samo javnom preduzeću, a da drugom preduzeću ne može. To je protivustavno, jednostavno, to je rušivo u svakom trenutku. Dakle, svako preduzeće koje se s tim bavi može rušiti ovu priču. Druga, prema tome još jedna stvar, ipak ćete se složiti, ja ne znam taj argument da je javno preduzeće, zašto, čemu treba da služi. Jer koliko znam, najviše korupcionaških afera ima u javnim preduzećima. Ne može biti korupcionaške afere u privatnom preduzeću. Znate, samo u javnom preduzeću može biti. Samo sprega vlasti javnog preduzeća rađa ovaj brlog korupcije u ovoj zemlji. I ne privatnih preduzeća. Prema tome, vrlo opravdano se sumnja da se namjerno želi izbjeći tender bez obrazloženja pravog. Ja ako dobijem pravi odgovor zašto treba izbjeći tender, ja ću ovo prihvatiti. Hvala. Igor Međanski. Poštovani predsjedavajući, dame i gospodo, pre nego što pređem na jedan od elemenata, moram da kažem sljedeću stvar. Moram da kažem sljedeću stvar. 1973. godine bio sam sa inženjerom Kišom i Elektrokovinom u grupi koja je radila prvu analizu javne rasvete u Subotici. Sad, obzirom da sam energetičar, specijalista za rasvetu, što papirima mogu da dokažem, ja se sada duboko izvinjavam svim prosvetnim radnicima, svim pravnicima i tako dalje, što se uopšte mešam u ovu temu. Ali ovde nema ni jednog argumenta do sada takvog koji je izražen brojkama i koji bi mene ubedio da za ovako nešto treba glasati. Siguran sam da treba na javnoj rasveti nešto uraditi, iako, ako krenemo stručnom linijom, uzmemo neke kriterijume po kojima se ocenjuje javna rasveta, bili biste iznenađeni, onda bismo procenjivali realnosti i tako dalje i tako dalje. To je priča o analizi javne rasvete u kojoj smijem da se upustim. Međutim, ovdje niko danas još nije rekao koliko će to da košta. Mene savršeno ne interesuje u ovom trenutku sada što će to biti plaćano iz uštede energije. To je vrlo pozitivno, opet je to sredstvo, opet su to sredstva iz budžeta, ali ja i onda hoću da znam koliko će to da košta. Uz onu moju prethodnu diskusiju, svakako za lokal patriotizam, tu nemam nikakve dileme. Dakle, ja ne želim ovdje da slušam, ne znam, kolegu Bonija, da on govori o nekim podacima, a da meni u izvornom materijalu predloga nema nekih drugih podataka, ja ne znam kome treba da verujem. Da li je Boni u pravu? Možda jeste, ali ja neću ni njemu da poklonim poverenje na ono što je ovdje rekao. Treba da brani i predlagač svoju odluku i nemam trunke dileme da ovo nije ovako put kako treba ustupiti. Naravno, ovdje će vladajuća većina doneti odluku, ako će, jer vidim ovdje dosta čudna kretanja u određenim odborničkim grupama, ali mislim da opozicija je ovdje vrlo realna, stoji na strani građana, odnosno sredstava koji treba da budu utrošeni, jer ja lično sada već sumnjam da bez obzira što ne znam koliko će koštati, ta javna rasveta ne treba toliko da košta koliko će koštati. Hvala lepo. Zahvaljujem. Boni Laslo po poslovniku, izvolite. Pa pre svega ja hoću da pitam... Morate mi pre svega reći na koji član poslovnika se pozivate. Replika, zato što su me prozvali. Izvolite. Pre svega moram da pitam, 4 godine, gospodo, zašto ste spavali? Sad vi pričate o tome da je ovo besplatno, ovo će biti finansirano iz budžeta. Pa to je od početka tako. Kao da ste otkrili sad toplu vodu. Drugo, treba da raščistite pojmove pre svega šta je sijalica, šta je sijalično telo, a šta je sijalično mesto. Jer to su različiti pojmovi. Ako vi kažete da zamenjujete samo sijalice, 18.000 komada, znate to koliko košta? Od 100.000 evra može se napraviti. Zašto vi ne kažete pravu cenu koliko to košta? Sve ova investicija. I šta obuhvata tačno? Kompletnu financijsku konstrukciju. Evo,
bilo šta smo pitali danas, dobili smo neke odgovore, a mudro ćutite o ceni. Zašto ne kažete, izađite, bilo ko od vas, to košta toliko i sadrži to i to. Jer sijalična tela, sasvim neka druga priča, to jeste košta. I to košta prilično. Ali ako vi samo sijalice menjate, onda nemojte. Onda možete to za nedelju dana sve zameniti i od 100.000 evra. Drugo, treba i to da kažem. Niko ne pravi ni sijalice ovde kod nas, ni sijalična tela. Sve je to strano, eventualno po nekoj licenci, a sijalice ne pravi niko. Pogotovo ne pravi štedljive sijalice. Tako da nemamo mi domaćeg proizvođača. Ono što vi uporno tvrdite, jeste i ta švedska firma, inostrana firma i druga u svetu. Pokažite vi jednu domaću firmu koja je bar među prvih 10 u svetu, koja pravi sijalična tela ovde kod nas i sijalice. I još jednom molim konkretnu, jasnu informaciju o financijskoj konstrukciji i o ceni. Zahvaljujem. Nebojša Janić ispred direkcije. Ako dozvolite, poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici ispred direkcije za izgradnju, koja je materijal, znači, i dostavila predsjedniku opštine, prvo da odgovorim na pitanje na koje je odgovor već dat. Znači, procena vrednosti ovoga posla, zamene 12.000 svetiljki i nabavke 6.000 novih svetiljki se kreće oko 2 miliona evra, to je gospodin Blau jasno rekao. Isto tako se mora znati, kad smo već kod subutičkih firme, da su neke subutičke firme nudile svetiljke od nekih švedskih proizvođača, manji broj svetiljki, za 3,5 miliona evra. To je priča o lokal patriotizmu. Druga stvar, zašto EDB? EDB je kredibilno preduzeće, nastalo izdvajanjem iz Elektroprivrede Srbije. Kao deo Elektroprivrede Srbije već niz decenija opslužuje grad Beograd u održavanju javne rasvete. I samo jedno pojašnjenje, ne radi se o zameni sijalica, radi se o zameni svetiljki. Svetiljka je lampa sa svim njenim elementima. Druga stvar, direkcija za izgradnju opštine Subotica je mogla direktno sa EDB-om da potpiše ovaj ugovor. Ali ipak, ako dozvolite, iako će se ceo projekat finansirati iz ušteda na električnoj energiji i na održavanju, ne može se samo potpisom direkcije zadužiti i obavezati Skupštine opštine da u narednih 7-8 godina izdvaja anuitetna sredstva prema EDB-u za otplatu ovog projekta. Za takav vid mora ipak biti dato odobrenje od strane ovoga doma. Treća stvar, s obzirom da smo mi već računali na ovaj program, ono što je još bitno, znači, EDB ne traži garancije budžeta Republike Srbije kao što smo dobijali razne ponude, znači garancije koje se ovde traže za plaćanje su minimalne. Isto tako, mora se reći da smo mi već ove godine u budžetu, imajući u vidu da će se ovaj program realizovati, sredstva za održavanje svetiljki u budžetu sveli sa 25 ili 30 miliona na 10 miliona dinara. Od tih 20 miliona dinara nama će sada biti omogućeno da, kao što smo prošle godine uradili rasvetu u Štrosmajerovoj, uradimo rasvetu u ulici Matka Vukovića, uradimo rasvetu na Trgu žrtava fašizma, uradimo rasvetu u ulici Braće Radića, do nekih 10-20 ulica sa programa investicija u javnu rasvetu dovedemo peti kabel i njih osposobimo, znači, za montiranje rasvetnih tela, da pokrenemo program dekorativnog osvetljenja javnih i sakralnih objekata, iz koga će više od 10 sakralnih objekata ove godine dobiti dekorativno osvetljenje, iz koga ćemo krenuti u projektovanje i realizaciju dekorativnog osvetljenja niza značajnih objekata za ovaj grad, počeo od ovog zdanja u kome smo, znači, od gradske kuće preko
katedrale Svete Terezije Avilske, preko hrama Vaznesenja Gospodnjeg, sinagoge, vodotornja na Paliću, gradske biblioteke i ostalih objekata. Sve su to stvari koje su i sve su to investicije koje su omogućene upravo uštedama samo u ovoj godini na električnoj energiji i na održavanju. I još jedna stvar, vrlo veoma bitna, zašto je opredeljenje da se veže za ovu firmu koja vrši javnu nabavku, tako da nije istina da javne nabavke neće biti. Tržište svetsko je globalizovano i na svetskom tržištu ima svakojake robe. Da bismo mi kao grad ipak pazarili dobru robu, moramo se osloniti na neku listu kvalifikovanih ponuđača koju EDB ima, da ne bismo dobili razni kineski škart koji se takođe valja po Srbiji i po Evropi po veoma niskim cenama. Moramo se zaštititi od takve loše robe koja bi možda bila veoma jeftina, ali bi trajala godinu dana i moramo se zaštititi od raznih tašna, mašne firmi koji takvu robu plasiraju po ovom, ajde da kažemo tako, tranzicionom regionu. Znači, ova odluka nije slučajna, ovo je odluka ipak vođena, ajde uslovno da kažem, i brigom za neki interes grada, da ne dođemo u situaciju da nam neka tašna mašna firma ponudi neki jeftini kineski bofl i potom mi izaberemo, na primjer, na tenderu firmu koja jeste skuplja, ali nudi kvalitetnu robu i onda uđemo u proces koji traje jednu godinu, dve godinu podnošenja žalbi, krivičnih prijeva i svega što se dešava u nizu gradova u Srbiji, baš zbog tih takvih univerzalnih tašna mašna firmi koje valjaju svakakvu robu po ovoj zemlji. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Predsednik opštine, gospodin Kučara, je zbog obaveza mora da napusti rad Skupštine. To će ujedno biti pauza za ručak. Zamolio je da odredimo pauzu. Sa radom nastavljamo u 13 časova. Hvala lepo. Az illetékes köztársasági hivataltól azt a dokumentumot, amely szükséges ahhoz, hogy ezt igazolja, és ráér, mert más munkája nincsen, akkor én ezt azért komolytalannak tartom. Tehát ha valaki megkapta ezt az anyagot, és elolvasta, és látta, hogy ez törvénytelen, miért nem fordult azonnal a köztársasági minisztériumhoz, és már a kezében lenne ez a dokumentum írásba, hogy kérem szépen, ez törvénytelen. És akkor nem vitáznánk erről, tártalanná válna a dolog. Nem lehet arra hivatkozni, hogy valaki, mint képviselő, nem végezte el a munkáját határidőn belül, és most még halasztást kér. Köszönöm szépen. Hála, Gojko Radić. Druga replika. Gospodo predsedavajući, kolege odbornice, kud bi to vodilo kad bi odbornici morali biti stručni u svim ovim oblastima o kojim mi raspravljamo? I gospodin Magla i to, mu nije trebala takva riječ u svakom slučaju, da neko bude stručnjak za nešto, da ne može o nečemu da diskutuje i da raspravlja. Pa odbornici se potrude, možda vaš i ne, možda vi ne, da pribave materijale, da se konsultuju sa stručnim onim koji znaju. Ko kako radi, ja ne znam, ali mi se trudimo da budemo dobro informisani, znamo o kojim materijama, kako se radi, šta se dešava. To je vaš problem ako vi to ne činite. Pozivati se na neke odluke i upustva. Pa gospodo, da ste vi htjeli da mi reagujemo 3 nedelje ili ne znam koliko, vi bi nama dostavili bar šefom odborničkih grupa upustvo, nego ste ga krili ko zmija noge, nije se moglo doći do njega. Morali smo doći, tražili smo, ja sam tražio lištu, nisam ga mogao dobiti nigde. Pa sam morao, da ne kažem kakvim kanalima, da dođem do njega i da ga uputim. Uputio sam ga u Republičko ministarstvo. Okolnosti u ministarstvu i znate već kako rade, kako i vi radite, evo 3 nedelje ste čekali, pa pričate o ministarstvu, uputio sam ga pre, ima već 7 dana. Danas sam se čuo, upavijestio sam, dobit će se tumačenje. Sekretar pokrajinski na kog se vi pozivate, jedna gospođa je dala juče obećanje na sastanku urbanista i svih u Novom Sadu da će pozvat gospodina Žomborija kao glavnog arhitektu da pogrešno tumačite ovaj zakon.
E da vam kažem i određene detalje. Ja sam se ozbiljno pripremao za ovu tačku dnevnog reda da vama ne dozvolim da idete u protivzakonitu odluku, ali vi hoćete, pa izvolite. Pa ćemo vam reći kad bude suspendovano rješenje, kad budu inspektori došli da odnosno određene sredstva, to će snositi građani. Šta vas briga što će neko što će se iz budžeta morati određena sredstva plaćati i tako dalje za vaše greške? To vas ne brine. To plaćaju građani. Morate malo da se zabrinete, brzo će izbori. Nemojte samo tako jednostavno ajmo donijeti odluku. Nas kritikuje šta smo čekali 7 dana. Nismo čekali. Što vi nama niste dostavili kad ste nam dostavili ove materijale o izmjenama plana da ste dobili tumačenje pokrajinskog sekretara da mi vidimo kakvo je to tumačenje. Pa da možemo da reagujemo. Nismo mogli. Vi na sve načine pokušavate da nas priječite, da nemamo informacija, da ne vidimo, da ne reagujemo. I onda mi moramo da se borimo. Gospodo, nemojte da se pozivate kako smo mi zakasnili. Pa zahvaljujem. Da što nam niste dostavili, mi bi mogli da reagujemo. Nismo mogli jer nam niste dostavili rješenje, uputstvo rješenje, ne znam kako ga vi zovete, pokrajinskog sekretara za urbanizam. Što ste prećutali to? Isteklo je vreme. Sad se pozivate na Hvala to. Lepo, ja ga imam, Radiću. Mogu da ga donesem, da ga vidim. Ali je protivzakonito. Hvala lepo, gospodin Stevan Santo. Izvolite. Dame i gospodo, ja mislim da je ovo vrlo važna tema i ja bih zamolio sve da pokušamo ovom raspravljati i naći rješenje. Možda je ovo protuzakonito, ako je ovo protuzakonito, onda je zakon jako loš. Naime, posle svakog generalnog plana se mora doneti detaljna regulacija. Znači, po tom zakonu godinu i pol dana sve treba da stane u ovoj zemlji kad se donese generalni urbanistički plan. Ne mogu da verujem da zakon ili njegovo tumačenje ne nalazi nešto za ovo prelazno rješenje. Da li je ovo baš ovo, ja ne znam, ali je očigledno sad, bez obzira da će kod svakog generalnog plana, naravno, pošto dosta se retko donosi, pa nije tako interesantno, ali principijelno, posle generalnog plana koji menja neke odnose, pravi se nova detaljna regulacija. Ona se ne može napraviti u roku od 2 nedelje, to je svima jasno. Prema tome, meni je tu mnogo važnije, jer šta je posljedica toga? Neće se moći godinu dana graditi. Svi tu kažu, ne samo firme i građani, moram vam reći da me mnogo više interesuju firme koji zapošljavaju ljude i rade tu svašta. Građanin će i sačekat godinu dana. Jedna velika građevinska firma može propast za godinu dana ako nema posla. Dakle, interesantnije je firme. I mi inače se moramo izdići iznad toga, gospodo, ako nam nije jasno, mi gradimo kapitalistički sistem u kojima ima kapitalista koji su bogati i ima drugi koji nisu bogati. Na tom lamentirati mislim da je dosta bespredmetna stvar. Prema tome, važno je tu da mi nađemo rješenje i da vidimo da li je ovo takvo rješenje, da omogućimo građenje, ali da spriječimo zloupotrebe. I ja iz ovog aspekta posmatram ovo i da posmatramo da li je ovo ta dva kriterijuma obezbeđuje. Vi vidite da kaže da može se izdati akt o urbanističkim uslovima na osnovu pravila građenja utvrđeni generalnim planom. Dakle, ne bilo koji akt, nego utvrđen generalnim planom. I što je vrlo važno, izuzimaju se najatraktivnija zemljišta u gradu. To je, čini mi se, velika garancija da ne može biti veliki zloupotreba, jer kao što vidite, najatraktivniji delovi su izuzeti. Prema tome, tu se ne može ama baš ništa raditi godinu dana ili dok nema taj plan detaljne regulacije. Zato mislim da ja tu sad ne vidim kako bi se moglo to zloupotrebljavati, ali ako ima, onda to da promenimo. Ja bi zato apelovao da razgovaramo u tom smislu, da li tu još treba nešto precizirati, dodat, ali da omogućimo da se u idućoj godini gradi. Da rade firme, baš se zaukalo malo građevinarstvo u ovom gradu, bilo bi šteta sad preseći i kazati, sad ne možemo. I da pokušamo tražiti tumačenje od Republičkog ministarstva u tom smislu, gospodo, zakon je malo kilav, ajde da vidimo ovaj problem kako da prevaziđemo. Ali važno je da se svugdje poziva da sve ono što se privremeno izdaje mora biti u duhu sa novim generalnim planom. Po zonama šta je predviđeno i tako dalje. Hvala lepo.
Gospodine Radeći, prijavili ste se po poslovniku. Izvolite. Gospodine predsjedniče, kolege odbornici, pozivam se na član 85. Gospodine Santo, ja mislim da sam ovdje pogrešno protumačen i generalni plan je predvidio jasno i problem je što smo upozoravali odavde da kroz generalni plan ne ograničavaju izgradnju regulacionim planom, samo da su ispustili tu rečenicu, da nisu ograničili ovu teritoriju regulacionim planom, a ne bilo problema. Gospoda je radi namicanja novca u urbanizmu ograničila 60% teritorije izgradnje, dozvolam da ne brojim koji šta se treba dobiti, ograničila je regulacionim planovima. Novac je potrošen, možda bi se oni stigli rad do kraja kraja tekuće godine, određeni dio i to, ali je pola novca potrošeno i više. Unapred za ono što je bilo predviđeno. Nema novca, treba ga rebalansu, ne znam nija čim namicati, da ne govorimo o tim stvarima. Tu su problemi. Pa nemojte da o svim temama moramo govoriti. Ja vam govorim da sam se ozbiljno pripremio, da sam dobro iščitao ovaj materijal, da sam dobro pripremio i izgubio dosta vremena oko ovog. Problem je u tome, gospodine Santo, što su oni generalnim planom ograničili i zatvorili sve mogućnosti. Nisu imali sluha do izgradnje regulacijnog plana. Tu je glavni problem, ništa nije više problem. E sad treba naći, znaš, može se izmijeniti, ali putem koji je zakon predvidio. Zakon je predvidio, izmjene i dopune, zna se koja je procedura, kako ide, šta, i tu smo mi jasni. I tu jasno je i njima iz pozicije, ali oni na sve načine pokušaju, jer su zablokirali izgradnju grada. Treba izaći iz ovo, kako? Putem koji je zakon predvidio. Zahvaljujem, Stevan Santo, po poslovniku. Alo? Da, dobro radi. Ne želim nikakvu repliku, samo hoću nešto da kažem. To je tačno da se moglo usvojiti generalni urbanistički plan i da nema nigde detaljne regulacije, samo da to ima smisla, ljudi moji. Da će svako graditi gdje šta mu padne na pamet. Ja sad ne mogu ulaziti da li je trebalo 60% manje ili više, ali jedan dobar deo grada, po mom dubokom ubeđenju, ipak treba da ima detaljnu regulaciju. Ja mislim da vidimo rezultate što te detaljne regulacije nema, pa tu i oko centra, kakve se stvari rade. Prema tome, treba detaljna regulacija, koji je to procenat, to ja sad stvarno struka da treba da kažem. Pa. Zahvaljujem, Ljubica Kiselički po poslovniku. Po poslovniku, član 90, svako treba da govori o temi dnevnog reda. Ja slušam pola sata gospodina Gojka Radića koji je sve proučio, ali nije dao zahtev da se skine tačka sa dnevnog reda ukoliko to nije urađeno kako valja. Pominju se neke prebacivanje para, pominje se da se radi protivzakonito, ništa nije rečeno šta je protivzakonito, govori se i zaklinje se u to da treba da se radi investicije, a u ovom slučaju treba da se ospori donošenje regulacionih planova. Dakle, apsolutno je promašena tema, ja ne znam o čemu ovaj čovjek pola sata govori, a usput nije dao niti jedan amandman, niti zahtev za skidanje tačke s dnevnog reda. Zahvaljujem. Gospodine Radić, replika ili po poslovniku? Replika, izvolite. Gospodo predsjedavajući, gospodine kolege odbornici, meni je žao što neki nisu prisutni u sali. Ja sam na početku pre izlaganja zamolio predsjednika da povuče ovo s dnevnog reda. Zahtjev za skidanje s dnevnog reda, očekivali smo da će dobiti određene još materijale i ovo rješenje, pa nismo. I to se nije desilo. Tako da priča, ja sam cijelo vrijeme pričao o ovoj tački dnevnog reda, ako ne razumije, ne može, najvjerojatnije nije ga zanimalo, pošto planira većinom dizanjem ruke da se to izglasa i da prođe. I to je meni potpuno opravdano, ali ne prozivat odbornika, kolegu odbornika da nije govorio o temi. Ja sam cijelo vrijeme o temi govorio. Nijednog trenutka o drugoj. Ako prebacivanje para, rekao sam da su potrošena sredstva koja su bila namijenjena za regulacione planove i da su većina njih potrošena, nema dovoljno da bi se platila taj posao, ta rabota, što naš narod kaže, nema novca, neće niko džabe da radi. Jest da su to dosta naše institucije, neće. Pa onda imamo problem. Neće da rade jer nemamo stručnjaka u urbanizmu, moramo unajmljivati profesore sa građevinskog, beogradskog fakulteta i tako dalje, da nam nešto radi, moramo plaćati jer smo neke poslali u penziju. I tako dalje. Nemojte sad, evo, ja vam pričam o temi, ovo je tema, ovome je suština, ovome je suština, ali tjerate me da kažem detalje koje ne treba da vam kažem. Pa nemojte me tjerati na to.
Pričao sam stalno o temi. Nijedne rečenice nisam van teme istupio. Trebali ste sjediti, biti prisutni i onda bi vi čuli da ja pričam o temi. Nije samo biti prisutan u sali, treba biti prisutan u skupštini, učestvovati u njoj u radu. Sluša šta ovaj kolege odbornici govore. Ne vidim, evo možemo stenogram uzeti, preslušati. Nijedne reči nisam izašao van teme. Zahvaljujem. Gospodin Saša Vučinić. Dame i gospod, ne bi bilo umjesno da sam malo širu neku reakciju ovdje iznosio sa mjesta predsjedavajućeg pa sam se javio za reč. Gospodin Santo je manje više polovinu onog što sam imao namjeru da kažem rekao, a to je da u prvom delu ove izmjene odluke stoji da jeste uslov da se dobije bilo kakav akt da bude u skladu sa generalnim planom. Dakle, ne ide protiv generalnog plana. I drugo, ja ću iskoristiti priliku pa i pročitati u kojim slučajevima ova izmjena i vanredni, da kažem, pravni lek izmjena ne deluje, a to je za one zone da je generalnim planom planirana zona centralnih funkcija, gradski centar, sektorski centri i centri urbanističkih zona, za delove prostora koji se nalaze u granicama ili u zaštitnoj zoni prirodnih dobara, specijalnog rezervata itd. itd. Dakle, ovim je ugrađen jedan mehanizam zaštite od bilo kakve zloupotrebe i smatram, kao što su i mnogi diskutanti rekli, da mi moramo na neki način deblokirati građevinsku aktivnost u ovom gradu. Ono što posebno smeta i u diskusijama po ovoj temi i u prethodnim diskusijama jeste jedan opšti zahtev za imenima i prezimenima, kao da su imena i prezimena jedini argument koji neke od odbornika može da uputi da li će glasati za nešto za ili protiv. Da li smo mi ovdje ljudi koji se rukovode određenim principima u svojim odlučivanjima ili se rukovodimo imenom i prezimenom onog koji možda kroz datu odluku može da ostvari interes. I druga stvar koja još više smeta jeste osnovno nepoznavanje zakona o lokalnoj samoupravi. Dakle, nikakva mišljenja, pa čak i tumačenja koje su jedan nivo više u odnosu na neobavezno mišljenje. Znate, svako ima mišljenje. Možemo izaći i pitati portira ovdje za mišljenje o nekoj odluci. Mišljenje je pomoćnika ministra po zakonu nema nikakvu težinu u ovim slučajevima. Član 108 i član 109 reguliše kako se neki akti lokalnih organa mogu suspendovati. Pa kaže, dozvolit ću sebi zbog neograničenog vremena da pročitam, neće trajati ni 30 sekundi. Član 108. Vlada može na predlog nadležnog ministarstva do odluke Ustavnog suda obustaviti izvršenje propisa ili drugog opšteg akta organa jedinice lokalne samouprave ako smatra da će njegovim izvršavanjem nastati nenadoknadiva šteta, oduzeti ili ograničiti zajamčene slobode pojedinaca i kolektivna prava građana ili teže povrediti opšti interes. Vlada će doneti odluku o obustavi izvršenja u roku od 15 dana od dana kada je predlog nadležnog ministarstva podnet i kada sadrži propis ili drugi opšti akt organa jedinice lokalne samouprave od izvršenja, kada zadržava u tom smislu, Vlada će odmah, a najkasnije u roku od 15 dana od dana obustave izvršenja, da pokrene postupak pred Ustavnim sudom za ocjenu ustavnosti i zakonitosti spornog opšteg akta. Također u članu 109, samo prvi stav ću pročitati. Nadležno ministarstvo pokrenut će postupak za ocjenu ustavnosti i zakonitosti statuta, propisa ili drugog opšteg akta jedinice lokalne samouprave pred Ustavnim sudom, ako smatra da taj akt nije u saglasnosti sa Ustavom, zakonom ili drugim republičkim propisom. Pročitat ću i stav 2 da bi bilo kompletno. Nadležni organ teritorijalne autonomije pokreće postupak iz stava 1 ovog člana ako smatra da akt nije u saglasnosti s pokrajinskim propisom. Dakle, to što mnogi od nas poznaju, imaju prijatelje, lobby grupe, nazovite kako god hoćete, u određenim ministarstvima, a naročito u ovakvoj situaciji kada će od danas u 15 sati vlada biti praktično u ostavci, pa nam onda stižu različita mišljenja, tumačenja itd., zaista nije relevantno na način da će odluka biti osporena. Jedini organ ove države koji zakonitost procenjuje jeste Ustavni sud. I zbog toga ja molim sve ovdje odbornike prisutne da jedni drugima ne pretimo mišljenjima sekretara, kućnih prijatelja, rođaka koji eventualno negdje sede u nekom nadležnom ministarstvu, pa mogu eto u smislu nekog interesa ostvarivanja neke političke ideje ili bilo čega drugog, da dostave neko mišljenje. Dakle, postoji zakonom propisana procedura kako se akti i ovog tela stavljaju van snage i ja molim da zaista taj argument ovdje više ne koristimo, jer smo na jednoj od prethodnih sednica
ovde različiti diskutanti izvlačili mišljenja, tumačenja, analize i ne znam ni ja šta, ako je nadležno ministarstvo ili ministar ubeđen u pogrešnost neke odluke, neka izvoli izvršiti svoja prava iz člana 109 i nek predloži vladi u kojoj sedi da se akt poništi. Hvala lepo. Zahvaljujem, gospodin Gojko Radić, po poslovniku. Gospodo predsjedavajući, gospodine predsjedniče, ja prihvatam ovo sve što je... Pa ja član, molim. Repliku imam. Ja prihvatam da po mi neko... Po poslovniku ste se javili, gospodine Radić. Ne mogu vas pustiti ako mi ne kažete koji je član poslovnika. Ako ne uputim da sam po ministarstva da ću pribaviti... Javili ste se po poslovniku, žao mi je, napustite govornicu. Po poslovniku... Žao mi je, gospodine Radiću, ne mogu vam dati reč. Ajde, javit ću se kasnije. Hvala lepo, gospodin Čabašepši. Gospodine potpredsedniče, ja bih koristio 5 minuta ispred odborničke grupe. Izvolite. Hvala lepo. Tiselt kjepi salutarša im. Hada za zönök munkájának az eredménye. 5 évig nem volt fő tervünk, ha volt idő dolgozni rajta. Aztán az idén nyáron, szabad ezt a kifejezést használnom, lenyomtak az ellenzéki képviselők és az összabadkai polgár torkán egy olyan fő tervet, amelyik utólag szentesítette azokat az emlékműnek mondható épületeket, most már legálisak, mert olyan engedélyeket adtak ki, amelyek semmi szempont, városfejlesztési szempont, vagy a volt terv előírásait betartotta volna. Na most ezek az épületek, hagyj ne soroljam, mert már említettem, néhányak szentesítettek. 20 évre készült el az új főterv, ugye? Még nem múlt el fél év se, már is módosítanánk. És akkor jönnek magas jogi retorikával megmagyarázni, hogy ez a polgárok érdeke. Kérem szépen, nem a szabályozási tervek, a részletes szabályozási tervek ellen vagyunk, az természetes, hogy ezt el kell készíteni. Most hallottam, hogy egy 8-9 készül is, érdekes lett volna, tudnánk, hogy melyik, milyen okból, éppen csak a polgárok érdekét veszik tekintetbe, ezt eddig még az önök munkáján nem vettem észre. Na most itt konkrétan. A fő terv a Szabadka Palicsról szól. Hát minden szabadkai tudja, a legértékesebb területek Szabadka és Palics között. Érdekes, ez az 5 évig készült főterv fekete dobozt hagyott, mivel senki se tudja azt, hogy az elkövetkező 20 évben mi lesz a kaszárnyák helyén, az első és a másodikra beszélünk. Mikor nagyon jól tudjuk, hogy a hadsereg, a katonaság ki fog vonulni erről a területről. Az elkövetkező 20 év múlva biztos. Mit ír abban a főtervben, hogy különleges felhasználású terület, 50 éve azt írja. Na, most kezdődik, és most, hogy mondjam, aki szelet vet, az vihart arat, most már kezdjük, mi is lesz azokkal a területekkel. Annak idején úgy látszik, az önök koalíciós szerződésén belül még nem működött az egyesség úgy, elnézést, ezt a koalíciós szerződést én így finoman csak úgy monopol szerződésnek nevezném, tehát nem tudtak szót érteni, és akkor üresen hagytuk azt a területet. Most fönnáll bennem a gyanú, hogy igenis most már jelentkezett valaki, akinek már van oda terve, és hogyha szabad így kifejeznem magam, ami még mindig működik, a Szabadkát irányító kartel, úgy látszik már eldöntötte, hogy oda mit építünk, na akkor gyerünk, kezdjük, módosítsuk a főtervet, és valamit csináljunk, és ezt kell végrehajtani. Mondhatják önök, hogy ez feltételezés. Lehet, hogy így van, de eddig önök így dolgoztak. Kezdjem felsorolni unalmasan, hogy a benzin 43-as kilométer, 13-as kilométer, 0-8-as kilométer, soroljam, persze, persze. Hogy a város egyik területet se tudta fölvásárolni, kisajátítani, és aztán licitáción adni. Akkor a város kapta volna meg azokat a több százezer, vagy talán még milliós eurós tételeket. Ez lesz-e a kaszárnyák helyével? Ki fogja azt megvenni? Polgármester úr, ha azt nem a város veszi meg, ha ennek a javaslatnak az a célja, hogy megint valaki, ahogy a szabadkai Kát irányító kartel eldöntötte, hogy azt kiveheti meg. Azért mondom, akkor jön a vihar. Akkor majd megint vitatkozunk, akkor megint akad egy-egy képviselő társunk, aki benyújtja a javaslatot, egy beruházó, egyes beruházó, ahogy az előbb hallottuk,
megbízza vagy fölkéri, hogy ilyen terv, olyan terv, akkor vitatkozunk, levesszük menet közben napirendről, mert hát a koalíciós, a monopól szerződés itt menet közben is működik, és a polgárok érdeke elveszik, és megint valahogy ide kerülnek, hogy finoman fejezem ki magam, olyan beruházók, akik tulajdonképpen csak ezzel a spekulációval nyerészkednek, és utána eladják olyan valakinek, mondjuk egy tisztességes beruházónak, hál' Istennek, és akkor valami épül rajta. Lehet, hogy ezek csak föltevések, de ahogy ezek, önök ezeket az anyagokat elkészítik, és részben értek együtt Szántó képviselőtársammal, aki hát enyhén szólva megjegyezte, hogy ezek az anyagok úgy készülnek, úgy látszik, nincs elég írnokunk, én azt mondom, igenis, ezt nagyon magas szinten művelik önök, ugye ködösítik, hogy nehogy véletlenül a képviselők valamire rájöjjenek. Így olvasva ezt az anyagot, százféle törvényre hivatkozunk, ez nagyon hálás dolog, persze nincs egy szakszolgálat minden képviselőnek, hogy azt mind leellenőrizze, tehát elhisszük. És most lassan ezzel fejezem be. Az az érzésem, nem vagyunk elég jól tájékoztatva, ha most polgármester úr ki tudna ide jönni és megmondani, hogy ki akar oda mit építeni, és ezt ezért csináljuk, akkor megértjük, különben pedig én is azt magyarázom, hogy talán vegyük le a napirendről, hogy tájékoztassanak bennünket. Konkrétan épp az a fekete doboz, ami ott van a kaszárnyák helyén. Vreme. Ez a gyanú bennünk van. Köszönöm szépen. Predsednik opštine, gospodin Geza Kučara. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, ja volim priče, volim i bajke, pošto sam na neki način prosvetni radnik i jezičar, ali izrečena reč ima uvek neku težinu. Ako to javnost ne proceni, može sam sopstveni, onaj koji je izgovorio da proceni. Ako me pamćenje ne vara, ova skupština je u prvom rebalansu izdvojila 70 i nešto miliona dinara za otkup vojne imovine zemljišta kasarne. Sa jasnom namerom da opština ima mogućnost da ponudi kasnije prema važećim zakonskim propisima u zakup na 99 godina za industrijsku zonu taj deo. Taj deo je tako i definisan u generalnom planu. Niko ne prodaje maglu, jasno je rečeno da je opština tamo zainteresovana. Bili smo prvi koji smo pokrenuli prema vojsci zahtev da se vojna imovina prvenstveno ustupi lokalnim samoupravama u cilju razvoja privrede. Bili smo prvi koji smo na tome insistirali preko svih institucija koje mogu pomoći i preko Direkcije za imovinu. U nekoliko navrata smo bili tamo i u vojsci i u Ministarstvu financija na tu temu razgovarali. Nismo slučajno predložili izdvajanje tih sredstava i mogućnost kupovine. Vlada Republike Srbije je donela takozvani master plan. Master plan je dokumenat gde se reguliše način otuđenja vojne imovine. U tom master planu postoji nekoliko delova. Jedan od delova je spisak svih nepokretnosti s kojim vojska raspolaže i koji su predmet otuđenja. U Subotici, sem prve kasarne, to su svi vojni objekti, u ovoj godini namenjen, znači i dinamički plan je napravljen u ovoj godini za prodaju. Ono što je najvažnije u tom master planu, koji je inače objavljen zvanično službeno, stoji da lokalne samouprave, ukoliko su zainteresovane, mogu da prisvoje, da pribave tu imovinu, ne u onom postupku javnog nadmetanja, jer u tom slučaju nikad neće moći toliko para sakupiti da kupe, jer će neko dati više, nego u direktnoj pogodbi, a na osnovu zvanično procenjene vrednosti od strane Poreske uprave. Pokrenuli smo postupak procenjivanja. Čak je izvršena revizija procene tih cena i došli smo do jedne tačke koja je veoma blizu potpisivanja ugovora. Jedino je pitanje sa vojskom kako ćemo se dogovoriti oko
termina plaćanja, jer mi toliko novaca da odjednom isplatimo sve nemamo. Međutim, vojska je voljna da na nekoliko godina otplate predatu imovinu. Jedino je sporno i u ovom momentu, to je dom vojske, gdje vojska smatra da je cena podcenjena, data od procenitelja, oni traže više. Znači, prostor je definisan jasno i građani to znaju. Nigde nismo skrivali to, želimo tamo imati industrijsku zonu, a sve radi stvaranja novih lokacija, novih fabrika, novih pogona i novih radnih mesta. Ni u kom slučaju se ne radi o nameri pojedinca i o nameri opštine da nekom pojedincu da. Kad pribavimo na javnom, na licitaciji, daćemo onome ko da najviše za taj prostor u zakup i koji obezbeđuje što veći broj radnih mesta u oblasti privrede koja neće zagađivati sredinu na tom delu prema svim parametrima koji postoje. Znači, prostor je definisan, jasan, ne radi se o tom prostoru. Radi se stvarno o nemogućnosti gradnje zbog nedostatka detaljnih planova u drugim delovima grada, a taj prostor između Subotice i Palića nije sporan i nije u ovom momentu tema razgovora. Hvala. Zahvaljujem. Gojko Radić. Gospodine predsjedavajući, gospodine predsjedniče, pozivam se na član 85. Gospodin predsjednik Skupštine je pogrešno protumačio ove mišljenje. Ja se u potpunosti slažem sa gospodinom predsjednikom sve ono što je iznio, ali to sledi sve kad se donese ova odluka. Mi sada raspravljamo, odluka nije donesena. Ja bih volio da je predsjednik pričao da nam obrazloži zašto je to dobro, kako je dobro, gdje se ne krši zakon, da li se krši i tako dalje. Da li će Skupština donijeti pogrešnu odluku ili ne, da li će donijeti protiv zakona ili ne. Predsjednik Skupštine je pričao o temi koja još ne postoji. Pričao je o stvari koja nije uopšte na dnevnom redu. Pa još to nije usvojeno. Kakve veze ima, šta će uslijediti, otkud on zna unapred da će biti usvojeno. Mi smo pričali o tome, mi diskutujemo i pokušavamo ubijediti predlagača da povuče sa dnevnog reda ovu tačku. I tema je to. O tom se priča i razgovara. Ne šta će uslediti posle donošenja odluke. Posle donošenja odluke to je na nama ili na onim koji žele ili misle da je protiv zakona da postupe po onom na što ih upućuje poslovnik o radu Skupštine. I valjda ne treba da nas sad neko, hvala predsjedniku opštine što se potrudio da nam pomogne ako mi slučajno zaboravimo da imamo pravo posle ove odluke da se žalimo i da tražimo zaštitu Republičkog ministarstva i zakonitosti, to je sve u redu. Ali to je posle kad se donese ova odluka. A šta dotle dok se ne donese? Mi diskutujemo, pokušavamo da ubijedimo predlagača da povuče ovo iz dnevnog reda. Tema je to, o tom je diskusija. A ne šta će uslijediti kad se nešto desi. Kad se nešto desi, onda su mjere poznate i one idu svojim putom zakonskim. Ja bih volio, gospodine predsjedniče Skupštine, da ste vi nama obrazložili i dali objašnjenje na osnovu kog zakona vi ovakvu odluku donosite. To je nas zanimalo, da mi možda predomislimo, pa da i mi glasamo za ovakvu izmjenu i dopunu. Ne, vi nas upućujete kad se donese odluka šta će kakvi su naša prava i obaveze i šta mi možemo poduzeti. Ne treba to nama, hvala vama u svakom slučaju, mi znamo šta možemo posle donesene odluke, ali ja bih volio od vas da čujem da me ubijedite na osnovu kog zakona vi donosite ovakvu odluku koja nije zakonom propisana o generalnom planu. Zahvaljujem, gospodin Mirko Bavić. Izvinjavam se za malo pređašnju nervozu, više neću reagovati ako neko bude upadao u reč, ja ću pričati svoju priču. Ovo što mi sada radimo zove se u stvari narodski lov u mutnom, to tako kažu, ili prevođenje žednih preko vode, to je druga definicija, a odnosi se na nas odbornike koji bi se trebali da ne znamo o čemu se tu radi. Malo pre kad sam prvi put se javio pa nisam završio diskusiju, rekao sam da ću ja jednom rečenicom da pokvarim sve ono što je gospodin Janjić tako lepo objasnio. Sada ću dodati tome još nekoliko rečenica. 6 godina mi nismo donosili generalni urbanistički plan. Zašto? Šta je radio taj zavod za urbanizam koji je to trebao da radi? Nisu imali vremena da urade i te planove i sve ovo što sad fali.
Zašto nismo donosili? Pa zato što su umeđu vremenu donošeni privremeni planovi, to je radio uglavnom gospodin Kern za svoje novopečene tajkune, prijatelje građevinske mafije ovde u Subotici, i onda je naravno rađeno onako kako je njima odgovaralo na izvršnom odboru, naravno on je bio predsednik izvršnog odbora u to vreme kada su te odluke donošene. Izvinjavam se što sam rekao on, a dakle on kao predsednik tog izvršnog odbora, i onda je gradio ko je šta hteo i kako je hteo i gde je hteo na osnovu tih privremenih planova, pa su nicale zgrade od 12 stanova sa 4 stana dobijene dozvole, eno ih sve danas uknjižene bez problema, sve je to sprovedeno nakon donošenja generalnog urbanističkog plana. Sad je još ostalo nešto, kaže prekinuće se gradnja. Koja gradnja će se prekinuti? Prekinuće se gradnja tih novopečenih građevinskih tajkuna u ovom gradu, koji su pretvarali ko zna kakav novac kroz gradnju u čiste investicije i postali gospoda, čiji ćemo mi biti robovi u ovom gradu u narednom periodu. I mene sad čudi samo jedno u svemu tome. Zašto tome? Zašto to? Zašto se zato zalaže Demokratska stranka? To ne mogu ja da protumačim, to će oni protumačiti, ali samo ću podsjetiti na jednu stvar koja je bila fantastična u ono vreme, kada je gospodin Janjić rekao, Zavod za urbanizam je leglo korupcije i kriminala. To je rekao kao podpredsednik opštine za govornicom skupštinskom, dva puta ponovio. Da bi onda otišao u taj upravni odbor u Zavod, čitavo to vreme bio danas, on zauzeo poziciju onog čoveka koji tumači i daje ovakve predloge u ovoj skupštini. Šta se u međuvremenu dogodilo sa njim, ja ne znam i neću to ni da tumačim, ali ja samo konstatujem. I zato kažem da me jako čudi što Demokratska stranka u ovome svemu učestvuje. I završiću diskusiju tu. Ajde živi bili pa videli na kraju ko će kupiti zemljište gde je kasarna danas. Ajde da mi ne licitiramo s tim unapred, i onda bi se samo još jednom rečenicom dotaka onoga što je rečeno za ovom govornicom, da treba da u prometu tog zemljišta onaj ko prodaje, proda samo zemljište, a da ostalo kao gradsko-građevinska nagrada za uređenje ide opštini. Da li je tako urađeno sa zemljom u Aleksandrovu, gde je kupio Nemac za 400 i nešto hiljada eura njivu? Da li je on platio opštini ono što je vrednost njive, odnosno gradskog građevinskog zemljišta, postala zato što je nalazi se u industrijskoj zoni, a platio vlasniku njive samo vrednost njive? Ajde da vidimo, ispitajte to, ja sam to govorio ne jedan put. A tu su posredovali ljudi iz ove uprave da to urade, o tom postoje i dokumenta. Dakle, da li to onda govori u tom pravcu da ko ovde stvara takve uslove da mogu ti novopečeni tajkuni ove građevinske mafije u ovom gradu da profitiraju na gradskom građevinskom zemljištu i da profitiraju na izgradnji objekata i da novac ko zna kako stečen unose. I onda Savez vojvođanskih Mađara odabira koji investitor te vrste može, a koji ne može. Imali smo prilike o tome da diskutujemo kad su bile benzinske pumpe na dnevnom. Zahvaljujem, gospodine. Dakle, ja vas molim da ovo skinete s dnevnog reda, da nas ne pravite, da, i da mi znamo šta radimo. Povucite ovo, gospodine predsjedniče, s dnevnog reda, nemojte dovoditi sebe u poziciju da vas posle prozivamo da ste ovo znali šta radite. Po poslovniku Petar Balažović. Gospodine predsedavajući, dame i gospodo, kolege odbornici, reklamiram član 65 i član 76 poslovnika. Naime, član 65 kaže da se pre sazivanja sednice Skupštine saziva Savet za usaglašavanje, a član 76 govori o tome kako se dostavljaju predlozi za skidanje tačaka sa dnevnog reda. Ovaj materijal nam je dostavljen pre dobre tri nedelje, znači skoro mesec dana smo imali na raspolaganju. Odbornička grupa Srpske radikalne stranke na Savetu za usaglašavanje, koliko mi je poznato, nije tražila skidanje ove tačke sa dnevnog reda, nisu dostavili ni jedan pismeni predlog u rokovima iz člana 76 i ja ne vidim o čemu mi danas ovde raspravljamo i sa kojim pravom traže povlačenje sa dnevnog reda kada jednim jedinim pisanim dokumentom, jednom rečju na Savetu za usaglašavanje nisu imali primedbine materijal, odnosno smatrali su ga dovoljno pripremljenim za raspravljanje na Skupštini. Prema tome, ja molim da se ova skupštinska govornica u buduće ne koristi za politički populizam, za prikupljanje poena kod građana i neko lažno dušebrižništvo u interesima građana, jer zato postoje legalni načini koje ovaj poslovnik predviđa i svako ko misli da treba da reaguje, neka reaguje u skladu sa poslovnikom, na vreme, u rokovima i na način kako je to propisano. Hvala.
Zahvaljujem. Mirko Bajić, po poslovniku. Po poslovniku, izvinite. Po poslovniku. Gospodine Balaževiću, zadivljuje vaša upornost da se zalažete za nešto što ne razumete. Dakle, upravo ja sam o tome i govorio. Član 76 konkretno, dakle dnevnog reda, koji govori o tome da predlagač ima pravo da povuče tačku s dnevnog reda. Mi naravno nemamo to pravo, a predlagač ima to pravo. Ja sam rekao, gospodine predsedniče, povucite to s dnevnog reda. A nisam rekao, ja tražim da se povučem. Pratite malo, ako već imate potrebu da intervenišete. Zahvaljujem. Gojko Radić. Gospodo predsjedavajući, gospodine predsjedniče, kolege odbornici, ne mogu da razumijem gospodina Balaževića, pošto znam da on to dobro zna, da mi ne moramo pismeno da tražimo, da mi možemo u načelnoj raspravi da tražimo tačku skidanja s dnevnog reda. Ulagali smo mi amandmane, pa vi povučete tačku s dnevnog reda, kasnije vidimo je ponovno na predlog, pa vidimo uvrštene amandmane, pa smo mi odučili se od toga, pa vidimo što bi mi vama poboljšavali tekstove radili umjesto vas, pa smo odustali od toga. Pa idemo onda kroz načelnu raspravu da vam kažemo ono što ne valja, pa vi izvolite, ako hoćete usvojite ili nemojte. Da smo mi dali predlog, za povlačenje s dnevnog reda, vi bi dizanjem ruke, kako ste se dogovorili, izglasali, završena priča. Ne, mi idemo kroz načelnu raspravu da pokušamo da predlagača ubedimo da ovo nije u skladu sa zakonom da povuče sa dnevnog reda. I to je naše pravo koje je predviđeno poslovnikom. I ja ne vidim nekog razloga da mi ne radimo ono što je naša obaveza i pravo koje je u poslovniku predviđeno. Druga stvar, gospodo, ako ste toliko zakašli za to, pa što onda tolike pare da trošimo na regulacione planove? Ajmo primjenjivati stara pravila, privremena pravila, ili se pozivati na neke uputstva i tražiti svaki put uputstva za svaku dozvolu da nam neko izda uputstvo i onda nećemo trošiti tolike novce za regulacione planove. Nema potrebe. Svaki put, kogod uputi zahtjev za gradnju, a mi ćemo se sjeti da je blizu Novi Sad, pa ćemo otrčat poslat nekoga od tih savjetnika u našoj vladi, lokalno, idi donesi nam mišljenje iz Novog Sada, da li možemo, ne možemo. Postoji zakon, zakon je jasan i on je to propisao. Zakon o generalnom planu je jasan, on jasno definiše cijelu ovu materiju. I mi se samo pozivamo na to. Vi ste ti koji ste spriječili građane, prozvao vas da sprečavate investicije, razvoj, zapošljavanje građana, sve sa ovim generalnim planom, ograničavajući ga sa detaljnim i regulacionim planovima. Niste imali sluha. Sad nas ubjeđujete da su starija privremena ili tumačenja određeni, pa nisu u Novom Sadu, Novi Sad ima status grada. Nisu ista pravila za status grada, za grad Novi Sad i Subotica. Mi smo donijeli generalni plan. Mi imamo drugačije nešto. Nemojte da se uvijek pozivate na nešto što nije. Pa kad je toliko to dobro, što vi sad nama tumačite, izvolite, najste načina da povučete, da uopšte skinemo, da ne moramo raditi regulacione planove i detaljne, imat ćemo privremene odluke, davat će nam razno razne uputstva, mi ćemo poštovati se uputstva, tražit ćemo objašnjenja i tako dalje. Ne vidim ja razloga zašto se toliko upinjete da nam objasnite to. I zaista recite, pogrešili smo, napravili smo grešku donošenjem generalnog plana, pokušavamo da izađemo iz toga, pa možda i protiv zakona, ili ne znam nijakako. Najste, bilo je puno put, pa ćete čekati dok Ustavni sud iscrpit ćete sva sredstva koja su vam na raspolaganju, dok ne uspijete do tog roka donijeti regulacione planove. Zahvaljujem. Ali ne na ovaj način. Po poslovniku Petar Balažević. Član 85 poslovnika kaže da odbornik ima pravo na repliku ukoliko se neko obratio njemu ili nije bio dobro protumačen. Gospodine Bajiću, niti sam vam se obratio, niti u zadnje vreme puno razmišljam o vama. Davno sam prestao da razmišljam ono što vi govorite. Na tome uopšte niste bili prozvani ni pomenuti, odnosno govorio sam o stavu Srpske radikalne stranke i ne vidim zašto ste se vi našli prozvani malo pre. Replika, gospodin Bajić. Opet niste pratili dobro, gospodine Balaževiću, ja sam se po poslovniku javio, a ne na vašu repliku. Znači, ja vas molim da pratite sednicu, već ako izlazite u ime jedne ozbiljne odborničke grupe za govornicu. Ja mogu samo da se radujem što vi ništa više sa mnom, jer ne daj Bože da me vi zastupate u ovoj skupštini. Gospodin Čabašepši.
Izvolite. Gospodine potpredsjedniče, poštovani odbornici, izgleda vredi ovdje nagađati. Ipak sam, hvala lijepo, dobio neke odgovore. A imam onda nova pitanja. Sad već tačno znam zašto glavni urbanisti, u stvari glavni regulacioni plan, nije predvideo ništa na mjesto u sadašnji kasarni. Jer da je to predvideo, sigurno ne bi prošlo na javnoj raspravi da se tamo pravi industrijska zona. Eventualno Azohem želi tamo da se, na Palički put, da se seli. Industrijski objekti, po mom mišljenju, da smo imali mogućnosti da raspravljamo o tome, tamo bi trebalo turistički objekti, ugostiteljski, rekreacioni, sportski objekti, a nikako industrijski objekti. A sad sam dobio odgovor, već se predviđa tamo neki industrijski objekat. Lepo je reći, normalno da ne zagađuje okolinu, pa ni Azotara je građena tako da ni trunke gasa tamo ne smije da dođe da zagađuje okolinu. Ali industrija ipak, nažalost, zagađuje. Recimo, sad da dođemo na javnu raspravu, sigurno ne bi prošlo i ja bi bio protiv toga da tamo dođu industrijski objekti. To znači, sad već imamo namjeru šta da se tamo gradi, a još, a ko je doneo odluku da se tamo gradi industrijski objekat? Normalno bi trebalo da to ide na javnu raspravu, pa čak i detaljni regulacioni plan, ako ne detaljni, u stvari detaljni ako se radi konkretno o tom području, i da vidimo da li će moći tamo da se gradi industrijski objekat. Prema tome, još jednom izgleda, ja već vidim da je dokazano, opet su neki moćnici, što sam ja slobodno nazvao kartel, ovdje u Subotici, želi tamo neki objekat.